Poštovane kolegice i kolege, poštovani profesori, dobar vam dan, dobar nam dan i dobro mi je došli ovde na ovo dugo očekivano i zakazivano sučeljavanje, kako god. Zamolit ću vas, to sam videla tamo na tom zapadu, pa onako jako je simpatično da isključimo telefone, to onako je in, da ne bi zvonili dok pričamo. A onda ću ja onako u najkraćem da vam ispričam nekoliko svojih impresija u poslednjih desetak dana, da se ne ponavljamo, pošto se mi gledamo često. Sindikat sestara je bio na tom jednom velikom sastanku u Budimpešti, sindikalnom naravno, pošto smo mi članica EPSU-a. I ranijih godina sam ja odlazila tamo uvek ponukana činjenicom i idejom da ću nešto pametno čuti, videti i moći ovde zajedno sa vama da primenim. Dakle, dešavaju se promene na globalnom nivou i kada se tiče sindikata i politike koju države vode. Ono što me obeshrabrilo je činjenica da se tamo dešavaju identične stvari kao u Srbiji. Ko je od koga prepisao, ne znam, ali ono što poražava je činjenica da naše kolege u čitavoj Evropi dovode u pitanje sindikalno funkcionisanje, sindikate kao opciju, i ona čuvena rečenica za koju sam ja mislila da je samo naša autentična, šta ja imam od sindikata, primila se po čitavoj Evropi. Tamo ljudi izlaze iz sindikata, iz verovatno njima poznatih razloga, pokušali su da nam kažu da je to strah, da je to neverica. Kad čujem strah, ja pođem uvek od sebe. Kažu da je strah racionalna emocija i svi ga imamo. Mislim, ako nemate strah, onda niste baš mentalno zdravi. Dakle, to odbijem kao soluciju da je strah u pitanju. Preverujem, i to je tamošnja konferencija potvrdila, da smo mi kao društvo na ovoj planeti postali jako licemerni. Postali smo licemerni, kalkulišemo, a nije teško u Srbiji negirati sindikate. Ja to vidim kao, a sad ću se prebaciti, odnosno pokušati da nas udenem u tu sindikalnu priču, i vidim to na sledeći način. Kao kad roditelj ima dvoje dece, pa je ono jedno i lenjo i nikako i pokvareno i bezobrazno, a on ga gura i vuče i stalno mu je tu to tako dete. Ima drugo koje je malo zakržljalo, bolešljivo, štreber, i on računa da će se ono snaći. Tako ja vidim sindikalnu scenu u Srbiji. Država favorizuje onu prvu decu, pa da ne pobrajam kakvi su sve oni, a nas male, a ima nas 12.000 i to stalno potenciran, i na granici smo reprezentativnosti, igramo se kao mačka sa mišem. Država će uvek naravno odlučiti kad će rešiti da nam oduzme reprezentativnost, jer samo ovde u Srbiji, i to sam se raspitala, ta matrica reprezentativni i nereprezentativni, a ne sindikat koji se bavi suštinom i onaj koji se bavi trange-frange. Dakle, ta podela će verovatno zauvek ostati reprezentativni i nereprezentativni, i država će naravno moći da nam diše za vratom, i kad god mi iskoračimo više nego što je to po njihovom ukusu, oni će nas klepnuti po ušima. Kao što vidite, svega smo toga mi svesni, ali ne odustajemo. Ova tribina danas, ja nisam znala tačno kako bismo je mi nazvali,
ali smo shvatili svi zajedno i pričali smo o tome na našim skupštinama, da smo mi needukovani, sindikalno needukovani. I mislili smo da će manje vremena trebati da se naši predsjednici, a ovde ima mnogo, da će manje vremena trebati da shvatimo svi zajedno da sindikat, pa ćemo opet ponoviti, nisu one nesrećne polutke i nije zimnica i nisu arijske gaće i majice i pidžame, da je sindikat mnogo više od toga. Zaglavljeni smo u jednom, više je matriks nego što je realan život. Dakle, s jedne strane se kupuju diplome i mi dobijamo kolege instant. A s druge strane, naše kolege se obrazuju i njihova zvanja ova država neće da prizna. Dakle, ne znamo s čime bismo se pre uhvatili u koštac. Da li da se edukujemo i da mobilišemo naše kolege, na koji način, ne znam, ni do danas nisam uspela da shvatim. Vidim da u Evropi pokušavaju da nađu model kako animirati čoveka da uđe u sindikat. Meni kao čoveku jako smeta to animirati. Znate, treba pričati ljudima, treba se pojavljivati, a animirati, po meni je to potpuno nenormalno. Ono što me je dodatno porazilo je činjenica, taj zaključak na kom mi nismo ostali do kraja, ali je zaključak otprilike, sindikat treba da se svede na to da se mi udružujemo i pravimo igranke bez granica, znate ono, ajmo malo u Čanj, ajmo malo u Sutomore, ajmo malo u Herceg Novi, ajmo da se igramo, ajmo da natežemo konopac i verovali ili ne, to je poruka sa tog skupa bila. Znači, sindikalni rad treba da se svede na to i kaže jedino to ljude okupira i privlači. Kod nas u Srbiji kažu hleba i igara. Ja sam se tamo javila za reč i rekla da meni to na to liči i da je to poslednje što sam očekivala da ću da čujem u toj Evropi, da mi treba sve svoje resurse i sam novac koji mi dajemo za članarinu da potrošimo tako što ćemo na nekim destinacijama igrati se mačke i miša ili šta već raditi, nemam pojma. Tako da nema druge nego da mi nastavimo da istrajavamo u ovim okvirima koje smo zacrtali. Dakle, moja ideja je bila, a vi ste je podržali, da dođemo na tih 35.000 koliko nas je bilo pre 20 godina, kada se poverovalo u ideju sindikata sestara i tehničara Srbije. I naravno, uvek se rodi onaj ko se to pokvari. Tako smo i mi imali tu nesreću da su posle 10 godina sindikat toliko ulupali da mi ovih zadnjih 10 godina, odnosno poslednjih 10 godina, ne možemo da delujemo onako kako bi to trebalo da bude. Dakle, 12.000, kažu ljudi koji poznaju prilike u Srbiji, nije baš ni zabaciti. A kad kažemo da 100.000 sestara u Srbiji ima, onda se nameće činjenica da mi pa i ne radimo ništa. Kako mi za 10 godina nismo uspeli da mobilišemo više naših koleginica i kolega. A jedan od razloga mislim da je što suviše lično doživljavamo sve. Pa kad se naljuti predsednik u jednoj osnovnoj organizaciji, na predsednika sindikata, u trenutku sam ja, sutra će biti Tanja, Igor, kogod, on ugasi sindikalnu organizaciju u svojoj sredini mikro i postane junak. Koje su to lekcije koje nama neko treba, neko ko je kvalifikovan da održi, ispriča, približi, da mi kad se vratimo u svoje sredine
ne moramo da crvenimo pred članovima, da mi možemo komotno da stanemo pred njih i kažemo, e pa vidite ovako, sindikat se stara, ne kupuje najlon čarape za 8. mart, sindikat se stara, ne nabavlja ugalj u Golubari, sindikat se stara, ali radi to, to, to i to, a radimo, pokušavamo da nateramo državu, da u Ministarstvu zdravlja sedne ministarska sestra. Pokušavamo da nateramo državu, da naše kolege koje svoj novac zarađen krvavo u zdravstvenom sistemu, državnom, uloži u svoje obrazovanje, a oni neće da nas vide. Kako da ih nateramo da ne radi jedna sestra u Svetom Savi na dva odeljenja ili na reumatologiji ili na Zvezdari, gde god. E to mi radimo. Dakle, treba li više od toga reći ljudima, i mi to stvarno radimo. Mi to ne radimo u ilegali, mi to radimo na ovaj način kao što to radimo danas. I mi ćemo ovo staviti, a znamo svi da društvene mreže kreiraju naše živote i kreiraju sve ostalo. Stavit ćemo to na naš YouTube kanal, delit ćemo to. Gledamo da na ovakve skupove uvek dovedemo respektabilne ljude i sa njima razgovaramo. Dakle, i na ovaj način im šaljemo poruku da mi stvarno nismo oni salonski sindikati koji se sklanjaju, koji upotrebe sindikat samo toliko koliko se domognu neke političke partije i onda kad ništa ne naprave ni tamo, oni se vrate i danas nam pričaju kako su veliki sindikati, kako se bore za pravo i tako dalje i tako redom. Mi smo sindikat koji nije izabrao da lupa i zviždi po Beogradu, zato što kad sam shvatila da to rade ljudi koji unapred sve dogovore i potpišu, a onda izvedu taj mučni narod i mlate sa njima po ovim ulicama Beograda, onda smo svi zajedno odlučili da mi nećemo biti sindikat koji će namoliti ili ugroziti vaš život u vašim sredinama, na vašem radnom mestu, zato što u Srbiji se nikada neće desiti Francuska i nikada se neće desiti kao u Engleskoj da sve sestre i tehničari izađu na ulicu. Iako smo saznali u Budimpešti pre neki dan da najgori zakon o štrajku imaju Englezi. Najgori, ja sam mislila da je naš najgori, ali ne, tamo su nam rekli da najgori zakon o štrajku imaju Englezi. I da mi, opet se vraćam na tu Francusku, nemamo srce da bismo tako nastupili. Dakle, teško da možemo da izvedemo onoliko koliko to rade Francuzi, pa ćemo mi onda za početak da se malo prosvetimo, da se malo sindikalno edukujemo, da vas ne bude sramota kad kažete da, ja jesam u sindikatu sestara i tehničara Srbije. Tamo sede neki ljudi koji se bave temama koje mene okupiraju i mene zanimaju i da to pričate sa ponosom. Zato kad kažete sindikalac u Srbiji, vi pošaljete poruku najgoreg sloja ljudi. Znate, oni sindikalci. U ministarstvu odete na pregovore, a oni onako nadobudni kažu, ajmo ovi sindikalci da uđu. Prvo, ja nisam nikakav sindikalac. Dakle, svi smo mi profesionalci na svom radnom mestu, odlični profesionalci. Mi smo one sestre i tehničari koji znaju i knjigu da pročitaju, koji znaju i strane jezike, koji su odlični u svom profesionalnom poslu. Tako da, danas su ovde sa nama profesor Bojan Udarević, njega ću da, zato što je on naš stari znalac i neko ko je postao sinonim i naš alter ego, i profesor Zec, koji je prvi put sa nama, i zamolit ću ga da kada se završi današnje naše druženje, onako ad hoc kaže da li je vredelo i da li će pristati da još koji put sedi sa nama, razgovara, prenese ono što on zna,
a mnogo toga znam. Tako da ja nam svima danas želim uspešan rad. Želim da odavde odete sa mnogo manje nedoumica i mnogo manje dilema. Takođe bih volela da kada se na kraju odlučimo i kada krene ta interakcija između nas i profesora, da pitate sve što smatrate da treba da pitate i da odavde odete sa bar nekoliko činjenica bliskih vama više i da ovaj dan smatramo kao uspešan. Eto, to bih ja poželala. A uspešan će biti samo ukoliko budemo saznali nešto više. Hvala i sad bih zamolila profesora Rudarevića, tako smo dogovorili. Prvo profesor Rudarević, pa ćemo onda jednu malu pauzu, pa profesor Zec, pa ćemo onda razgovarati. Hvala. Pa hvala Radice, zaista meni je uvek zadovoljstvo da budem na ovakvim događajima koje organizuje vaš sindikat. Dakle, tačno znamo se već neko vreme i zaista nikad niste razočarali. Jedino ne bih bio strog toliko prema sebi kao što je Radica govorila, jer sindikati trenutno posluju u jednom vrlo nezahvalnom ambijentu. Znači, moramo da budemo i realni. Ambijent je takav da se vlast odrodila od naroda, ali to ne važi samo za našu, to je, vidimo, jedan globalni trend. Svesni smo da, prosto vidite i sami proteste u Francuskoj, tamo se ratuje na ulicama zbog povećanja starosne granice za odlazak u starosnu penziju, Nemci traže veće plate, čini se da COVID i taj period korone još samo više na neki način odrodio vlast od naroda i da je mnogo teško komunicirati. Nekada je bilo potpuno normalno, evo ovo što je i Radica rekla, da izvršna vlast se konsultuje, na primjer, sa akademijom, sa strukom i tako dalje, ili mi zamišljamo da je to bilo normalno i trebalo bi tako da bude. Danas tog dijaloga nema. Ne postoji dijalog na jednom širem planu, ne postoji ono što zovemo društveni dijalog. Da bismo uopšte pokrenuli se negde i krenuli napred, mislim da prvo treba da razgovaramo. A ko sa kim da razgovara u društvu koje je ovako podeljeno? I u društvu koje stalno shvata da vlast radi ono što ona želi. Dakle, tu se onda dovodi u pitanje i postojanje akademije, institucija, obrazovnih institucija. Evo, možemo da govorimo kasnije o zdravstvu, o kulturi, o onim stubovima društva na kojima jedno društvo počiva. Dakle, mi smo sad svedoci jednog vrlo interesantnog perioda koji je došao i sa četvrtom industrijskom revolucijom i sa ovim situacijama koje imamo u svetu, da mislim da više ne postoji neka potreba za dijalogom na nivou društva i to je jako loše. I tu sindikati ne mogu ništa da učine. Pad sindikalnog članstva je primetan svuda, ne samo kod nas, primetan i u državnom okruženju, primetan je čak i onim progresivnim industrijskim demokratijama, evropskim. Dakle, to je trend. Zbog čega? Zato što je svet rada drugačiji. Svet rada je postao takav da, ne mogu da kažem da je prevazišao one forme rada za drugog, gde vi dođete kod nekog i radite 8 sati pod njegovim nadzorom. Danas se sve više radi na daljinu, pogotovo mlade generacije, koje treba da budu vaše članstvo, ono zdravo tkivo sindikata, ne vide više smisao u radu za drugog. Eto, profesor Zec će govoriti posle, ne znam da li se on slaže sa mnom, ali ja kad vidim današnje generacije studenata i kad ih malo ovako ispitam, propitam, njima nije cilj da rade za drugog. Oni kažu, naši roditelji su radili za drugog, imaju platu 500 evra, na primer, medijalna zarada u Srbiji je 62.000 dinara. To je rad za drugog. I sad oni to vide i kažu, ali ja možda ovaj novac mogu da zaradim na drugi način. Ne moram ovoliko da se mučim. Ne moram kad pada kiša, recimo, da idem na posao i da se vraćam po snegu i da provedem u prevozu još 2 sata. Ne želim to. Vidite, to je sad jedna svest koja se promenila i onda mi dođemo do onog podatka da veliki broj mladih i uopšte ljudi želi da traži drugu klimu ili drugi poslovni ambijent za rad. Možda neko ko će mu ponuditi bolje uslove, veću zaradu, ali rekao bih i stabilniju državu, stabilne institucije, pravnu državu. To se isto gleda prilikom donošenja odluke gde će ko da radi.
E sad, u ovoj situaciji kad smo negde tako pritisnuti objektivnim razlozima, da tako nazovem, gde mladi sve manje žele da rade za drugog, postaje se pitanje pa kako će država da funkcioniše ako nemate one stubove jedne države, ako nemate zdravstvo, ako nemate prosvetu, ako niko ne želi tu da radi, u Srbiji pričamo konkretno, ako se učiteljica ili učitelj oseti zapostavljeno ili nedostojno, u smislu da obavlja posao da ga deca ismevaju, kažu vidi ja preko YouTube-a zaradim 10 puta više ili 2 puta više od tvoje plate, za koju ti moraš da sediš u učionici da te neko gađa toalet papirom, parafraziram. Dakle, to su neke stvari koje su zabrinjavajuće, o njima društvo treba da se bavi. O njima treba da se razgovara i treba da se nađe jedna formula ili, ajde da kažemo, način prevazilaženja ove situacije. Mi se time ne bavimo dugoročno. Mi se ničim ne bavimo dugoročno. I to je trend koji je loš. Ali on nije od skora. To je trend koji dugo godina traje. Podsjetiću vas, eto, možda niste znali, ali u ovom trenutku Srbija je reklamirana kao zemlja jeftine radne snage. Ali to nije sada situacija. To je situacija koja je postojala još od 2001. godine. Mi kad smo usvojili onu čuvenu strategiju o podsticanju i razvoju stranih investicija iz 2006. godine, smo predvideli da je naša komparativna prednost jeftina radna snaga. Jeftina radna snaga zanatlija, građana i upravljača, ajde da kažemo onog gornjeg dela menadžmenta. To je naš marketinški izvoz, to je naš trik. Znači, mi se reklamiramo kao jeftina radna snaga. I onda Radica kaže, pa dobro, evo, vi ste profesori radnog prava, kako vi možete da pomognete da klima bude bolja, da ambijent za rad bude bolji i tako dalje. Kako mi možemo da privučemo, recimo, više ljudi u sindikat i članstvo? Pa nikako. Kako da privučete ako se reklamiramo kao jeftina radna snaga? Vidite, to je naša komparativna prednost. Sad, to je jedna stvar. I mi nismo nikad prestali tako da se reklamiramo. Ako ste možda pratili, evo reću vam da je jedan od naših, tačno se zove, sad ću vam tačno reći kako se zove, program ekonomskih reformi, tako je, on se nalazi u Evropskoj komisiji, znači poslat je tamo ove godine, u januaru. Isto tako, jedan od predloga u tom programu je privlačenje investicija, što domaćih, što stranih, misli se na strane. A kako ćete ih privući? Tako što se reklamirate kao jeftina radna snaga. Tu nema radnog prava, vidite. Radno pravo je gospodsko pravo. To je ono što ja često s Radicom diskutujem. Radno pravo nije za sirotinju. Mi smo ga tako prekrstili, jer jedno vreme u našoj istoriji je bilo marginalno, pa je bilo, da kažemo, kroz samoupravne akte propraćeno i tako dalje. Mi smo sad navodno prešli na tržišni model privrede, a u stvari nismo. Tako da mi nikad nismo, čini se, ni raskrstili sa prethodnim sistemom. To nam dokazuju naši sindikati, neki od njih vuku poreklo iz 90. i ranijih godina, kad je postao samo jedan sindikat. I dalje se ponašaju tako, kao da je jedan sindikat. Mi kažemo sindikalna fragmentacija. Znate koliko sindikata ima registrovano u Srbiji? Njih 27.000. 27.000 sindikate registrovano. Hrvatska ima 600 i to je previše. Mi imamo 27.000. Neko će reći, pa vi ste zemlja rada, kaže, pa vi ste najbolja zemlja na svetu za rad. Pa nismo, zato što tom fragmentacijom mi obesmišljavamo sindikalnu scenu. A onda s druge strane imate ove velike sindikate ili najveće koji vuku poreklo iz tog prethodnog nekog sistema i vrednosti i razmišljanja koji se ne prilagođavaju novim uslovima. A novi uslovi su digitalizacija, rad na daljinu, potreba za time da imate mnogo naših građana koje rade za inostranog poslodavca koji nije ni registrovan u Srbiji. Tu je radno pravo bespomoćno. Znači tu ne može ništa da učini. Da, od kad je krenula 2001. godina, mi smo naše radno zakonodavstvo promenili nastojeći da ga prilagodimo potrebi da privučemo te strane direktne investicije. To je ono što smo želeli da uradimo i to radimo i dalje. Zakon o radu nismo menjali od 2005. godine, kao što ni poreske zakone nismo menjali. Postoji neki zakon o stranim ulaganjima, sad se zove zakon o ulaganjima, koji isto tako predstavlja ambijent za investicije. Ali reći vam jedan podatak. Od 2001. do 2013. godine, po nekim
ajde da kažemo, indikativnim pokazateljima, Srbija je privukla 15,8 milijardi evra stranih investicija. Gde su te pare? Gde je 15,8 milijardi evra? To je indikativan podatak zato što mi ne znamo koliko je Srbija učestvovala u tom novcu kroz subvencije. Mi dan danas to ne znamo. Vi imate Fiat, poslovni ugovor s Fiatom tajna. Prodaja Mobtela, ako se sećate, to je bilo, čini mi se, 2006. godine, je li tako? O Telenoru, to je bila najveća strana investicija, tajna. Pola toga nemamo pojma šta se desilo. Čak i Galenika, 90. kad je privatizovana, pojma nemamo šta se desilo. Tako da mi ne možemo i da znamo koliko je stranog kapitala ušlo u ovu zemlju, jer nemamo prave pokazatelje. Ono sa čim raspolažemo je da kad sve to na papiru saberemo, to je 15,8 milijardi evra. Jer su škole leteće, jer su bolnice s robotima. Gde se vidi, gde je taj novac otišao vidi? To je sad ono pitanje koje zaista muči ljude koji eto malo pokušavaju nešto da shvate šta se ovde dešava i da kažu ajmo dalje, jer može na neki drugi način da se ide. Mi smo pokušali kao, ajde da kažemo, grupa profesora i kroz Centar za dostojanstven rad kao nevladinu organizaciju da napravimo jedan model budućeg zakona o radu kao jednu vrstu kodeksa. To je bio naš napor iz entuzijazma, naravno, s druge strane, Olof Palme nas je podržao. Kodirali smo radno zakonodavstvo. Niko to od nas nije tražio što se državnih institucija tiče. Rekli smo, ajde dosta sa ovom praksom da se pravimo mrtvi. Kažemo, zakon o radu je donet 2005. i dovoljno je. Sad 2023. Država Srbija planira da menja zakon o radu 2025. Znači imat ćemo 20 godina jedan zakon o radu, 2014. je donekle izmenjen nagore, ali niko to više ne dira. Zakon o socijalnoj karti je usvojen, podsjetit ću vas, prošle godine, čekamo da imamo efekte tog zakona, dugo očekivanog zakona o socijalnoj karti. Već postoji dosta kritika na tu temu. Ali mi smo pokušali zakon o štrajku iz 96. Evo, ovde ste vi predstavnici sindikata. Zašto nikom ne smeta propis koji je donet 1996. godine? Šta da radimo s tim zakonom o štrajku? Kako se štrajkuje prema propisu koji je 30 i više koliko godina star? Skoro 30. Znači, to su neka pitanja na koje je zaista teško dati odgovor i onda vi shvatite da je radno pravo kao takvo svesno u ovoj državi spušteno na najniže grane. A to mu nije mesto. Ne želim da zvučim sad prepotentno i arogantno, ali zaista mislim da je radno pravo izuzetno važno jer se tiče svakog od nas. Neke druge grane prava možda i nisu toliko bitne, ali radno pravo se tiče svakog od nas. I neprihvatljivo je da se osnovne stvari ili neke pojmovi ne znaju. Ali gde je problem? Znate, ima ljudi koji znaju njihova radna prava, ali je strah toliki da nisu spremni da se za njih bore. E, u toj priči već nema pomoći. Kad dođete do toga da imate društvo koje je okovano strahom, da se svako plaši da tuži ako zna da ima izvesnu parnicu, da se svako plaši za sebe ili za svoju porodicu, da pokrene neki pravni postupak, onda pravo je nemoćno. Znači, pravo je daleko od sve moguće u tom delu. Ali želim samo da vam, ajde da kažem, u prvom izlaganju samo razumemo ambijent u kome radimo i poslujemo i živimo. Znači, ambijent je takav da nije okrenut sindikatima, nije okrenut solidarnosti među ljudima. Jer u suštini sindikata je taj jedna fina reč solidarnost. A gde je to danas? Gde se to nalazi? Koliko puta je svako od vas imao priliku da nekom pomogne? I verujem da jeste. Ali znam i mnogo puta kada nije. Samo svako gleda sebe. I to je onaj čuveni primer kad pitaju Mirka koji radi u jednoj fabrici, kaže, Slavko će da smanje platu sledećeg meseca. Pa kaže, Mirko, a meni? Pa kaže, tebi neće. Kaže, super, nema problema. Nek smanje Slavko. Ali šta Mirko ne razume? Mirko ne razume da će za dva meseca da smanje njemu platu. Dakle, solidarnost u tom delu počiva na tome da ne morate se boriti za drugoga ako ga volite ili ne volite, nego se boriti zbog sebe. E, to je onaj deo priče koji mi nikako ovde da shvatimo
Jer naši sindikati, nažalost, zaista su prisutni u javnom sektoru, a to znači da su na ovaj ili onaj način vezani za državu i da moraju da pregovaraju sa državom. Vaš kolektivni ugovor u zdravstvu, koliko puta ga aneksirate, koliko puta ne pregovarate, samo ga potpisujete ili ga ne potpisujete, što je slučaj sa vašim sindikatom. Ali sa drugim nema problema, ajde da potpišemo opet isti tekst. Pa koliko ćemo u krug da potpisujemo isti tekst? Kad ćemo da pregovaramo o platama, vidite? Nemci su na ulici zbog plata, Francuzi su na ulici zbog penzije. A kad su ovde bile smanjivane penzije, je li bilo nekog na ulici? E, to je sad taj ambijent o kome pričamo. Ne možete tražiti dostojanstven rad, a to Međunarodna organizacija rada non stop traži od nas koji se bavimo ovom oblašću, u ovakvom ambijentu. Rađena je sad analiza indikatora dostojanstvenog rada od 1 do 5, Znate koliko ocenu ima Srbije? Nema, baš jedan. Nije tako crno. 1,85. Ciga skočio. Pazite, možemo se uvek šaliti, ali 1,85 to nije ni nedovoljan 2. Indikatori dostojanstvenog rada. E sad kad to pogledate i prenesete u svet brojki, znate. 230 dinara neto je radni sat. Oko 40.000 neto vam je minimalna zarada. 62.000 dinara je medijalna zarada. A neko kaže od 2001. do 2013. je ovde ušlo 15,8 milijardi evra. Kako smo mi postavili? Ko je odredio gde se postavlja taj prag koliko je dovoljno i šta je minimalno i šta je potrebno? Ne želim sad ovde idem dalje šta u minimalnu potrošačku korpu spada, nije ni važno ili prosečno i slično. Naprimjer, socijalna pomoć za tročlanu porodicu u Srbiji je 147 evra. Ko je to sve odredio? Zašto to tako mora da bude? I mi kad smo radili nacrt ovog predloga kodeksa na zakona o radu, novog kodeksa, jer on bi obuhvatio i zakon o radu, i zakon o štrajku, i zakon o socijalno-ekonomskom savetu, evo Radica, ode, evo sad se vrati. Ali zašto je važno, kažem, u šali sad će da se vrati? Zato što sindikati su ti koji neće da se menja zakon o socijalno-ekonomskom savetu. Koliko pritužbi ima na stanja, da kažemo, na žalbe ili na stanje radnih prava u Srbiji od strane ovlašćenih institucija? Skoro ih nema. Sad ako bi neko sedeo tamo u Međunarodnoj organizaciji rada ili u Ženevi, rekao bi, pa ovde je super, niko se ne buni. A čekajte, ako se niko ne buni, znači da je svima dobro. Zakon o socijalno-ekonomskom savetu je iz 2004. godine. Znači, zakon o štrajku iz 1996. Zakon o radu iz 2005. Tek sad se menja zakon o bezbednosti i zdravlju na radu, koji isto iz 2005. Pogledajte kako mi zakonodavstvo imamo. Ako tome dodamo i poreske zakone, pa kakav mi ambijent za bilo kakve investicije stvaramo? Koga mi ovde dovlačimo, u stvari? Doduše, pre nego što je ova strategija pomenuta i doneta, te strane investicije su tako išle da je svako neko nekog vuko za rukav da investira. E sad, pošto smo odmakli od toga, da li zaista neko može da pomisli da je stranom investitoru u interesu da podigne ovu državu? Da utiče na to da njene institucije budu bolje? Da li će jedan strani investitor koji je došao ovde da kaže meni je važno da vi Srbi budete zdravi? I mnogo mi je važno da ne budete gojazni, da ne bolujete od dijabetesa, da budete srećni, raspoloženi, zdravi, što kažu Finci, najsrećniji narod u Evropi. E, mi želimo kao strani investitori to od vas. A to ne postoji. Znači, tu brigu, jel tako, treba da pokaže vlast lokalna, ona koja se nalazi na ovoj teritoriji, a to je upravo ono što izostaje. I baš zbog te nebrige, koje opet kažem, ne želim da optužim samo ovu sada, to je trend, nije to samo od sada, to je trend. Mi imamo situaciju da naši ljudi traže sreću negde drugde, a da mi moramo da menjamo zakon o zapošljavanju stranaca, da omogućavamo i olakšavamo njihov pristup, je li tako, našoj teritoriji i da ih ovde naseljavamo. Pa šta mislite na duži rok, čemu će, gde će to dovesti, do čega? Da li će oni imati potrebu da čine, da kažemo, nas bolje ljude, zdravije i tako dalje? Koji stranci uopšte dolaze? Mislite da će Bill Gates da dođe da radi ovde?
Dakle, mi dovlačimo, ili pod bukvalno rečeno dovlačimo, možda je ružan termin, ali dovodimo one koji su tamo još manje plaćeni nego što će biti ovde plaćeni, da nas zamene. Znači, to je point. I ne može niko da kaže, ako 40.000 ljudi godišnje ode iz Srbije, da će 40.000 stranaca da to zameni, onda smo na nuli, jel tako? To je nula, pa nismo na nuli. E, ali to su društvene teme. Znači, ja sad ne govorim puno o pravnim pitanjima, jer smatram, dobro, verovatno dobro deo i najveći broj vas nisu pravnici, ali su to društvene teme koje zahtevaju dijalog. Znači, taj društveni dijalog mora da se podhitno uspostavi. Ali se ne uspostavlja. Ko da ga uspostavi? Evropa? Pa kakve? Ja sam isto tako imao neko uverenje da tamo u nekim evropskim institucijama sede ljudi koje zanima kakva je ovde situacija. Verujte mi da ih uopšte ne zanima. Uopšte ih se ne tiče. I nemaju nikakvu potrebu da učine naš život bolji. Ni malo. Mi izveštavamo, mi njih obaveštavamo i kažemo, recimo, radili smo isto jedan izveštaj o stanju ekonomskih i socijalnih prava u Srbiji. Ukazivali smo da se ne poštuju paktovi koje smo ratifikovali. Ok. Oni će nešto da napišu, država će tu da oćuti, malo pocrveni, idemo dalje. I tako sve u krug. Dakle, kad kažemo odrodilo se, znači mi više nemamo osjećaj, barem to je neki moje mišljenje, kao da smo svi pripadnici jedne države, jednog društva. Tako su nam i akademske institucije uspostavljene. Svaki univerzitet svoje pravila izbora. Ova ima u Kragujevcu jedna, u Beogradu druge, u Novom Sadu treće, pa čekajte, jel mi ovde živimo kao, jel tako, u jednom društvu, jednoj državi ili svako za sebe, ili su ovo feudi, šta je ovo? Tako da kad pogledate, ne treba biti strog prema sindikatu. I ja to često kažem radnici, mislim da vi zaista obavljate sjajan posao, da ste jedan od retkih sindikata koji može da se pohvali članstvom pre svega i možda ono što je najvažnije, rekao bih, privrženom članstvom. Ta lojalnost je nekako važna danas. To se isto izgubilo. Samo kad ti neko ponudi nešto više, ti odmah kažeš idem tamo. Malo, 1000 dinara veća plata od ovog. Nije sve u plati. Ali, pazite, stvari je ono kako učimo decu, znate, kako ih vaspitavamo, kakvi će ljudi biti. Škole danas kao obrazovne institucije, oni se bave tim kognitivnim, saznajnim momentima. A ko pravi ljude od tih malih umova? Škole ih ne čine da budu bolje ljudi, zaista. One su samo skrojene tako da nabubaju nešto. Reprodukuju, to se od tebe traži. A ne, poenta je to budu korisni članovi društva, je li tako? U kom ambijentu, ponovo se postavlja pitanje. Kaže, nasilje u školama u porastu. Kako da ne budu u porastu? Pogledajte društveni ambijent u kom živimo. Svuda možete videti, naći, pročitati i tako dalje. Stoga kažem, velika je stvar danas kad uopšte uspete nešto da zadržite. Nisam siguran koliko je ovo vreme pogodno izgradnji nečega. Naprimjer, da sad vi kažete od 35.000 članova želimo 60.000 da dobijemo. Nisam siguran da li je to uopšte moguće u ovom trenutku, u ovom ambijentu u kome se i ceo svet negde nalazi. Mislim da ovo više jedan moment preživeti, ostati normalan, što bi rekli, sačuvati zdrav razum, tako i boriti se i za sebe i za drugog. Ali nikako nije okrenuto ka tome da vi sad kažete nismo zadovoljni ovim što imamo, jer mislim da vaš sindikat je puno postigao i puno ima, dakle za razliku od onih 26.999 koji su registrovani, što je zaista neverovatna brojka. Ali ona vam isto ukazuje na jedno iščašenje svesti ljudi, znate. Ako neko ima potrebu da registruje 27.000, znate kako taj čovjek razmišlja? Dakle, niko nema potrebu da se udruži, da kaže, e, čuo sam da je tamo neki sindikat, na primjer, već nešto postigo, želim da budem deo njega ili da kažem, evo imam ja neku moju ekipu. Kaže, ne, hoću ja moje. E, on hoće moje, onaj treći i tako, i onda dođemo do ovde, a vlast trlja ruke. Tako da ono što je važilo za raniji period, ja i dalje to smatram, da je država veliki generator društvenih problema, možda i najveći. Taj autistični stav prema dobrom delu struke, prema tome da više uopšte socijalni dijalog nije toliko bitan, nego više služi kao proforma, tako da ispoštujemo to,
Donošenje zakona o lobiranju iz 2018. godine dovelo je do toga da vi kao sindikat i ne možete više. Zaista, to je moje mišljenje. Ne želim da budem pesimista. Želim da samo sagledamo mogućnosti i da vidimo gde se trenutno nalazimo. Vidite, ministarstvo će, Bog te pita koliko puta da vama ponudi da aneksirate tekst koji imate. A ovde jedan od parametara dostojanstvenog rada po anketi je socijalni dijalog. Sad vi kažete, ali mi želimo da pregovaramo, ali oni ne žele da pregovaraju. Mi kažemo, evo imamo primedbe na zakon o sezonskim radnicima. Kažu, baš nas briga. Vi kažete, ali evo, mi smo napisali neki zakon, bar ga pročitajte, oni kažu, nemamo vremena. E, tako se vlast odrodi od građana i od struke na kraju krajeva i shvati da niko nije potreban. Ali to mislim da može da bude onako put u jednu provaliju. Nije to dobro. Vidite. Znači, država mora da vodi računa o onima koji ovde žive pre svega. A onda da razmišlja ekonomiji, da ekonomiše, da kaže, dobro, jedan Srbin u Nemačku, jedan Pakistanac u Srbiju, nula. Na istom smo. E, takve potrese, i to je ono što, na što mi apsolutno nismo spremni, jer mi o tim temama, bar koliko ja znam, u javnom diskursu, mi ne govorimo. A onda hoćete da imate radna prava. I onda zovete nas i kažete, evo, profesore, šta biste vi ovde uredili? Ne bi ništa uredio. Najiskrenije. U ovom ambijentu u kojoj ste me postavili, šta da uredim? Šta da uredim ako vi kažete medijalna zarada 62.000 dinara, s kojim ne možete preživiti skoro? Šta da uredim? Koja prava da vam dam? Da vas učine srećnim, šta? To je nemoguće. Zato je vrlo bitno da kad govorim o ovom, bar mom delu, o radnim pravima, budemo svesni ambijenta u kome živimo. Znači, ne možemo preko toga. Neko je postavio, to je sad plafon. Ja, iskreno rečeno, ne znam ni puno mojih kolega koji bi došli danas ovde da govore o ovim temama. To je drugo pitanje. I o njemu treba da se razmisli. Jer mi imamo veliku akademiju, imamo puno fakulteta, imamo dosta univerziteta. A gde ste ljudi? Hajde da čujemo šta oni misle. Možda ja nisam u pravu, možda ovaj naš zakon koji smo pravili kao kodeks, neko će reći, a nije ovo dobro, slažem se, bajkovit je. Ima tih elemenata bajke, što da ne, nisu bajke uvek loše. Ideja je samo da se razmišlja drugačije. Ne mora ovaj put da bude jedini put. Dajte malo pluralizma, dajte malo pluralizma, dajte da se čujemo, još neko nešto da kaže. Ali ne može niko ništa kaže, samo isti govori. E, i u tom, kažem, setingu kako je postojeno, vaš sindikat mislim da treba da čuva ono što ima i da sačuva ono što je postigao ili je postigao puno. To je bar moje mišljenje, a dosta radim sa sindikatima, pa mogu to da kažem. Što se naše socijalno-ekonomske scene tiče i drugih sindikata i Unije poslodavaca kao socijalnog partnera tiče, zaista ne znam koliko treba tu trošiti vreme. Nadam se da će doći taj dan kada će neko ponovo te temelje da postavi, ali kako treba da budu postavljeni, jer sad nisu postavljeni. Znate, ako vi nemate socijalni dijalog kako treba, onako u jednom debelom, jakom temelju, svaki zakon koji na to gradite je kriv. Ta kuća se sruši, nema ništa od toga. Znači, socijalni dijalog je osnova za zakone, ali on podrazumeva mnogo više od toga. Ko će biti u kom nadzornom odboru, kome je ko šta, gde, ko ima mogućnost na šta da utiče i tako dalje. On podrazumeva saradnju. Saradnju. A gde je saradnja? Kad smo mi taj zakon napisali, opet se vraćam, niko nije hteo da ga promoviš osim sloge. Neki nisu ni znali da postoji. Evo, pričao sam baš s Radicom, nije ni znala da postoji. Poslat je na veliki broj adrese. Niko se nije oglasio i rekao, ej, možda ovo nije loše. Pa možda ovo i nije baš dobro, evo, ali mi imamo neki komentar, ajde da razgovaramo. Svi su se pravili mrtvi. A to ima oko 500 i nešto strana, svaki član ima obrazloženje. Bio je veliki posao. Sad kažem, kako u takvom jednom settingu ili ambijentu, u stvari, vi možete da uredite ili da povećate, ne znam, da unapredite radna prava kojima mi pričamo. Šta da unapredite? A sve vreme vas drugi tamo reklamira kao tržište jeftine radne snage.
i kaže mi imamo kvalifikovanu, a jeftinu radnu snagu. Zar nije super doći ovdje? Kaže, jeste super. I mi želimo da vi ostanete jeftina i kvalifikovana radna snaga. Što duže. Eto vidite. Tako da kažem, to što smo mi uradili je bila jedna maštarija, možda možemo tako da nazovemo, ali je bio više iskorak u nepoznato, entuzijazam čisto. Kažemo, ajde da probamo malo ovako. Ajde da ne moramo štrajk da regulišemo zakonom iz 96. Ajmo socijalno, ajmo reprezentativnost drugačije da regulišemo. Ajmo pragove da spustimo, pa da više sindikata bude reprezentativno na nacionalnom nivou. Što da ne? Zar nije dobra ideja? E pa nekima nije. A oni kažu, ne, vidite, ajmo mi da zadržimo status quo. I tom rečenicom sve prestaje. Zato što na kraju ove moje priče u stvari shvatite da je cilj ove, da kažemo, i vlasti, i garniture, i bilo koje, samo da se zadrži status quo što se radnih odnosa tiče, da se ništa ne menje. I oni tome uspevaju već skoro 20 godina. Jer mi nismo napravili ni jedan značajan iskorak u pogledu radnog zakonodavstva u posljednjih 20 godina. A ni poreskog prava, ali ajde, ne želim u tome sad da govorim, ali svakako radnog zakonodavstva. U eri digitalizacije, digitalnih radnika, radnika koji rade kao freelancera, koji rade za drugog, koji su, radna snaga je toliko mobilna danas, pogledajte. Rad je mobilan, novac je mobilan, kapital, ali zakoni su rigidni. I zakoni su takvi da ide pod onom potkom koga nema, bez njega se može, ja nisam siguran da je baš to tako, jer onda oni ko će doći na njegovo mesto, siguran sam, neće imati u vidu izgradnju ovog društva, nego možda nekog svog društva, jel? Pa će nam se ponoviti istorija. Tako da ovo što se dešava, što zamenjujemo naše ljude ili radnike drugim, to je negde očekivano, jer im neko nudi bolje uslove, jel tako, i bolje uslove za rad i zaradu i slično, ali ni mi se ne trudimo da stvorimo ambijent, ne bi ljudi ni išli, verujte, dobar deo njih ne bi išao, kad bi znao da postoje uslovi rada koji su adekvatni, da postoje pristojne zarade, da postoji pravna država, da kad ode na sud neće da izgubi, da kad napravi prekršaj nekom pregazi ne znam koga, da će taj da odgovara, tad ljudi ostaju. Čak i kad su zarade niže nego što očekuju, oni će ostati, verujte. Ali ako tog nema, tog ambijenta, oni idu. A mi kažemo, idite, doveći ćemo drugi. Ne tako. Dakle, ja kažem, zaista, s obzirom na ovo jedno opšte mesto koje smo izneli, o pojedinostima možemo razgovarati kad budete vi imali reč, pitali šta god vas zanima, ja sad ne mogu da percipiram tačno šta je to, apsolutno možemo diskutovati o bilo čemu, želeo sam samo da napravim jedan uvod i nadam se dobar šlagvort mom uvaženom kolegi, profesoru Zecu, da možda on nastavi, eto, ili ako ima neko drugačije razmišljanje, svakako, ali da ipak budemo svesni trenutka u kome se nalazimo. Jer, kažem, nema mesta toliko pesimizmu. Globalno se nalazimo u jednom takvom trenutku koji nije najsrećniji za sindikate. Za kraj reću vam samo da po analizama koje smo mi vršili u Srbiji ima svega 500.000 članova sindikata. Oko 500.000 zaposlenih koji su članovi sindikata. I ne zaboravite da po našem zakonu članovi sindikata mogu biti samo zaposlena lica. I to se u praksi često ne primenjuje, pa tako postoji oni što rade po PP poslovima, po ugovoru o delu i tako dalje, ali po zakonu to mogu biti samo zaposlena lica. A taj osnov rada postaje sve ređi, zato što digitalizacija, tehnologija, zarada i tako dalje, ljudima kažu, ma ne moram ja da imam ugovor o radu, idem ja da radim za američku kompaniju iz San Francisco bez staža, bez osiguranja i tako dalje. Tako da kažem, u tom nekom, kako su sad karte podeljene, to je neko moje viđenje stvari, nema mesta pesimizmu, samo prosto treba nastaviti boriti se za druge, za sebe, za članstvo, ono koje imate, ne posustati, a onda vreme, ja verujem da će negde uraditi svoje. Eto, mora, jer ovo stanje ovako, pitanje koliko će potrebati. Ako bude potrebalo još neko vreme, zaista prognoziram jednu, pa neću reći crnu sliku za sindikata, ali mislim da će ih vreme demantovati.
da će ovaj način organizovanja zaposlenih, Boga mi, postati vrlo brzo relik prošlosti, nažalost, jer i sada država to pokušava. Dakle, dogod ima, ne postoji solidarnost, kad bi recimo svi sindikati rekli nećemo potpišemo kolektivni ugovor, nećemo da potpišemo, solidarni smo. Dok ne sednete za sto da pregovarate, država ne bi mogla ga potpišati. Je li tako? Ali ga je potpisao. I tako se radi i u drugim, u drugom delu javnog sektora. Uvek ima neko ko hoće. Eto, to je to. Dobro, ja nadam se da nisam prekoračio. Hvala. A evo, profesor je, što kažu, govorio nešto o čemu ja nisam očekio da će da govori, a ta dijagnoza, što kažu, nije baš sjajna. Ja sam ovo svoje prvi sam put kod vas i hvala vam na pozivu, prosto, pošto ste vi iz medicine, vi lečite pojedinca, je li tako, a bolesno je nešto mnogo više, bolesno je društvo i tako dalje. I ja sam hteo, eto, napravio sam jedan dosta veliki pregled, kako ja gledam, šta mislim, kako se to društvo možda može izlečiti, odnosno bar da mu se da dijagnoza. Jer da bi uopšte bilo koga izlečili, mora da pogodimo dijagnozu, zato sam ja to nazvao, jer ovo svoje izlaganje, društvo, država i sindikat. Društvo, država i sindikat, i pa neke ću ja natuknice vama da kažem, ne da tvrdim da je to sve tačno, ja ću vam izložiti kako ja razmišljam i gde ja mislim da su problemi i šta prvo treba da se reši da bi se rešilo i ovo što nas najviše koči. Jer ako idemo pojedinačno, onda je to sađenje palmi na severnom polu i šta god mi uradili, te palme neće niknuti. A to mi, nažalost, radimo, s jedne strane. A s druge strane, dosta je, ovo što je Bojan govorio, pitanje je razmrvljenog rada, pitanje je usamljene gomile, pitanje usamljenog pojedinca, pitanje je da se uopšte to tako može rešiti. Ali ja mislim da našem društvu mnogo nedostaje, u širem smislu, kontekstualno saznanje o biodiverzitetu, o socijalnom diverzitetu, zašto se to na kraju nama dešava. Ja sam pošao od jedne, apropo ovoga, pošto ste vi jedna moćna organizacija, pošto je vaše zanimanje moćno, nema veze da li je sada uticajno, ali objektiv je moćno, jer mnogi će stvari digitalizacija rešiti i učiniti suvišnim, ali ovo što vi radite, medicinske sestre, tehničari, kako se to već zove, to je na tri važne tačke u životu koje su nezaobilazne i koje se ne mogu digitalizovati. Možeš digitalizovati da neko vozi kamion, ali kad se neko rađa, kad neko boluje, kad neko umire, ne može se to digitalizovati. Dakle, vi imate jedno večito zanimanje, to je moja percepcija. Čak ja mislim da se može lekari digitalizovati. Staviš svu analizu u kompjuter, kompjuter odredi terapiju, možda čak i bolje i kompetentnije nego bilo koji čovjek, jer kompjuter ima bazu podataka koja višestruko nadvisuje pojedinca, ali ovo što vi radite, ja mislim da se ne može digitalizovati. U tom smislu vi treba da počnete od te pretpostavke, mi smo ti koji to radimo i hoćemo jednu vrstu uvažavanja i poštovanja, ne da nam vi nešto date, nego prosto vi bez nas ne možete. A onda političarima, ja bi ovde jedno poručio, da bi bilo najbolje da oni, da se leče kod onih koji su oni protežirali u zdravstvenom sistemu. To bi bilo jedino da vi tražite od ovoga tekućeg predsjednika, ti da se lečiš tamo kod toga koga si postavio. Ne da ti ideš za analizu. Možda može biti i neki slogan sindikata. Ne da ti ideš kod Putina da lečiš, vadiš krv, nego kod nas ti da dođe. Ili kod ti koji si ti. Pa onda kad se postavi električara za upravni odbor u farmaceutske kuća i tako da, tamo ti da ideš po terapiju, ne, da ideš dalje. To bi bilo, ja mislim, vrlo onako rečito, ali dobro.
pošto sam ja profesor ekonomije, pa sam ja pokušao sve ovo što sam ja spremio se za vas, jer prosto nisam ni znao šta se od mene očekuje, ali pretpostavio sam, to će dosta biti vezano i za ovo prethodno, postavlja se jedno jednostavno pitanje. Pojedinac, svi mi odavde do Bangladeša, do Kine i tako dalje, pojedinačno smo strašno mnogo slični. Kao osobe, kao ljudi, kao Božja stvorenja, tako mi smo slični. I Pakistancima, i Bangladešu, i Amerikancima, svi slični smo. Na nivou pojedinca, na nivou toga bazičnog tvorca, je li tako? Ali onda mi sebi ne postavljamo pitanje, niti nam se da postavljamo pitanje, zašto su onda tako društva različita? I zašto su države različite? I zašto su efekti različiti? I da li se te terapije koje se sprovode, da li su one adekvatne, jer mi što brže se krećemo, mi smo sve dalje od cilja. Niko ne postoji pitanje kako to ako mi tako brzo idemo, jel? Zašto smo mi sada dalje od cilja koji je hipotetički? Govorim politički, govorim ekonomski, govorim statusno, sindikalno i tako. Zašto smo mi dalje od cilja? Ima mnogo, mnogo veza koje sam ja, što kažu, razmišljajući o vama i o ovome što bi danas govorio, koje se vezuju medicinu i ekonomiju. To su takozvane meke nauke, medicina kao zbir nauka. Ima tvrde nauke gde se može nesumnjivo utvrditi istina. Recimo, to je matematika, to je fizika, to je hemija. To je tvrda nauka. Ti tačno možeš, jel tako, da kažeš ako cijelica od ozgo padne, kojom će brzinom pasti, da će sigurno pasti, sve se to može izračunati. Međutim, u medicini ne znači kad daš terapiju koja je propisana da će on ozdraviti, da će delovati. I često ovi tvrdi nauka, oni se odnose agresivno prema mekim naukama, kao nema to veze i tako dalje. A ekonomija je također, nije ekonomija u rangu medicine, mada je njen problem možda i složeniji. Ima više bolesnika na jednom mjestu, oni se međusobno zaražavaju. Ja to leči ekonomija, jel? Ali ona ima neke svoje zakonitosti, pa ti sad prepišeš nešto i neku terapiju daš, jel tako, društvu, ali ono ne prima tu terapiju. Sve si ti to napisao, to je apropo ti zakona. To je neka terapija, kako društvo da se iz jednog stanja prevede u drugo, ali očigledno se ne prevodi. Sve se to piše, ali se to ne dešava. I u tom smislu ja ću da prosto sugerišem vama tu neku jednu stohastičnost sistema, da ti mnogo moraš uložiti napora da uspevaš, da uspeš, da neko društvo pokreneš i tako dalje. S druge strane, slične su ekonomija i medicina, jer vi mnogo toga ulažete da čovjek ostane živ, jel tako, i da se normalno razvija. I čitav niz sad ti nauka govori kako taj metabolizam organizma, kako neko jede slaninu, nema kolesterola. A drugi gladuje čitav život, a debeo. I neke se tu stvari misteriozne dešavaju, da masa ti nauka, fiziologija, ona i tako dalje. Nekako mi to sve znamo, ne možemo da pogodimo. Ista je stvar u ekonomiji. Često se tu treba mnogo više znanja iz tvrdi nauke, iz matematike, iz statistike, iz psihologije i tako dalje, a opet se to ne dešava. Zašto su društva različita? To je ta tajna i tako dalje, koju je teško dokučiti. Ali mi nećemo ni da razmišljamo koliko taj ambijent utiče na ekonomski sistem, pa sami tim i na zdravstvo kao javnu službu i zdravstvo kao važnu stvar. I zašto se izabira jedan model u kome su rešenja mogla se pretpostaviti. Ali ona kad se nama saopštavaju, kroz političku poruku mi često nismo ni svesni, niti do kraja razmišljamo koliko je besmisleno što nam nešto kažu. Pa recimo, primjer, moja me dosta inspirisao, nećemo sad da polemišemo, ne da polemišemo, nego prosto inspirisao. Kad ti doneseš neki propis, pa kažeš, ovi koji vlade, kažu nama strani investitori, donesete takav zakon o radu. A šta je prirodno da strani investitor kaže?
najbolje da radite 24 sata, a bez plate. To bi bilo naš ideal i tako dalje. Da li njih treba kriviti zašto to kažu? Pa ne treba, to je njihov interes. Prirodno je da oni to kažu. Ali je prirodno da oni koji u naše ime odlučuju kažu ne može to tako, dajte vi nama kapital, ali bez kamate. Mislim, to traži Srbija, ali vi to ne date i tako da. Znači, treba ovo prodreti. Ja bi sugerisao, ako vi već imate važnu organizaciju, ako imate, a važna je, vi ste raspoređeni, vi ste jedna moćna organizacija, kao što je crkva moćna organizacija, vi pomalo ličite na jedno zavereničko društvo, ja se šalim sa doktorima, vi imate bele mantile, vi imate jezik poseban latinski, kao i popovi, pa to uzmeš ono, pa mašeš ti, to kadiš i ti, boje se oni vas na kraj, dođu oni uvijek kod vas, koji kod popova. Da vi u vašoj promociji idete malo šire, idete prema drugim ljudima. Jer ovdje je nama prodata jedna mantra da je sindikat, da vas zavadim sad lekarima, da zavadimo sestre i lekare i da se vi otimate oko nedovoljnih kolača koji su na stolu, ne pitajući se zašto ti kolača nema. Na to pitanje odgovara ekonomija. Zašto nema dovoljno na stolu za sve, jel? A onda zašto to što ima, zašto se tako raspoređuje? Znači, prosto je jedno pitanje koje je u biti društva. To je ključno pitanje, zašto taj metabolizam društva ne produkuje dovoljnu količinu rezultata da se lako reši pitanje pravednosti. Mi stalno pričamo o pravednosti. I stalno nam to proturaju kao načelo, a niko ne odgovara na pitanje zašto nema efikasnosti i zašto nisu povezana pravednost i efikasnost. Mi smo kao narod izloženi jednoj političkoj propagandi i ovako kad ti čitaš novine i tako dalje, ja što kažu, dobroćudan čovjek, pa kad ja čujem našeg predsjednika, ja mislim da ne postoji čovjek koji toliko voli radničku klasu i srpski narod kao on. Ja bar nisam to čuo. I onda se postaje pitanje zašto je medijalna plata takva. Jel? Ako je ta ljubav toliko velika, jel? Zašto je takav rezultat i tako dalje. I u tom smislu, kad mi posmatramo društvo, imamo više modaliteta, imamo ambijentalnu situaciju koju je nešto moguće rešiti. I mi smo logicirali, imamo jedan poredak koji izgrađe kao evropski obrazac, koji je dosta dugo funkcionisao i dao rezultate u kombinaciji efikasnosti i pravednosti. To je recimo socijaldemokratija kao poredak. Sad vi kad pogledate ekonomsku istoriju, kad je bila na snazi socijaldemokratija kao princip, kao stanje, i Amerika je, što kažu, od 50. do 70. godine imala i visoku stopu rasta, i rast plata, i rast penzije, i rast socijalne inkluzije, i zadovoljstvo i tako dalje, a posle je postalo da nema. Ili recimo nemački privredni model, je li tako, u koji vi hrlite, on je bio obeležen socijaldemokratskom jednom matricom koja ima poželjan stepen efikasnosti i prihvatljiv sistem raspodele. Nije to sada jednakost. Međutim, taj sistem sve više i više napušta, jer sila koja vlada vuče sisteme ka plutokratiji, ka vladavini najbogatiji. I sad mi sad čitamo statistiku, 2% ljudi posjeduje preko 50% svjetskog bogatstva. A onda pokušamo riješiti pitanje i ponude i tražnje i cena i tako dalje i tako dalje i ravnoteže ekonomske, mnogo važnije stvari, sad da vas ja tu ne uvodim u te detalje, pa se pokazalo da ta plutokratija u stvari nema konačno rješenje, izaziva čitav niz turbulencija i pitanje kako će se to završiti. Pa se misli razmrvljeni rad da nema veze jedno s drugim i tako da. Ja sam sad bio godinu mjeseci pa dana u Zapadnoj Americi cijelo. Ja nisam nigde video. Ova naša sirotinja, to je dekorativna. To su na desetine hiljada ljudi iz Silikonske dole, sad je bankrotirala banka.
ovaj, leže na ulicama od Los Angelesa, San Francisco, San Diego, Felicia. Ja sam bio zapaljen, ja sam to bio pred 30 godina. Ja, tolike mase ljudi, i sve više i više raste agresija, ne sakrivaju se oni, oni sad leže direktno vidljivo na važnim državnim ustanovama. Meni kažu da je sad država, da bi uopšte smirila, daj im, nisu oni više Indijanci, oni su opasniji. Može oni drogom, kroz drogu daju im ovako, tako dalje. Ovaj. Znači, društvo je jednu situaciju dovelo koja je pitanje kako će se to izaći iz toga. A onda imamo ove tranzicione zemlje u kojima mi živimo i tako dalje, koje se više ne znaju kako se zovu. Ja bih nazvao kleptokratija. Da otmeš šta stigneš. Pa nije ozbiljno, to je kleptokratski jedan režim. Mi kad vidimo da svaka garitura politička ima svoje robijaše, ima svoje bogataše koji su sada u sprezi, zašto je pao Credit Suisse? Pa pao je zato što je prao novce iz ovih tranzicionih zemalja i tako dalje. Zašto mi prihvatamo normalno načelo to što nam se nudi? Da je naš novac u banci nula i da je to kad mi pitamo, dignemo novac, mi plaćamo taksu. A oni nas teraju u sistem u kome je 60% ovaj prihoda takozvane usluge. Jel tako? Kakve su to usluge? A istovremeno hoće džabe da vaša usluga bude džabe. Ja? I raspoloživa svima. I tako dalje, tako dalje. Znači, prosto su to ta tri sistema koja se sada sukobljavaju, jer nije ni svakde u redu. Sljedeći problem o kome treba razmišljati, to je problem kroz šta smo mi prošli. Mi baštinimo jednu socijalističku ideju, koja je nesumnjivo važna socijalna ideja. Hrišćanstvo i crkva ima i sličnu ideju, ona nudi svim ljudima raj, ali niko se ne žuri baš da stigne u raj, što ranije. I niko se ne može vratiti da vidi da li je to tamo tako ko što se priča. Ja. Tako u tom smislu to stvara ovaj jednu situaciju, pogotovo na nas i na moju generaciju, prosto ljudi kad dođu neke godine njima se čini da je bilo mnogo bolje nego što je danas. Što, recimo, matematički nije tačno. Nije tačno. Jer je sad i više tople vode i više automobila i više telefona nego što je bilo za vreme Broza. Šta je bilo bolje i šta je problem ovde što se sad desio, bar kako ja sad gledam. Ja ovo što vam pričam, ja delim sa vama moje razmišljanje. Vi sami zaključite šta god od ovoga, tačno, netačno i tako dalje. Ja nisam tu došao da ja kažem da me metne ko za kralja, ja bi znao kako valja. Ja to ne radim. Ono što je nesumnjivo važno u svetu, a naročito kod nas, naročito u Srbiji, što je ona vlast dugo vremena jahala na istom modelu koji ovi danas. To je da će sutra biti bolje. E oni su 60. i 70. godina bili, verovali da je to vrlo izvesno za našeg života, pa kažu, dočepat ćemo se dvojnika, bar telefona. Ja. Pa ovo, pa ono i tako. Narod je nekako tu jednu političku poruku jedno vreme prihvatio do 70. godina. Već dok je Tito bio živ, on je proizveo tu poruku i što je strahovito važno, on je umešan politički. E sad i ovaj naš vođa se bit će sutra, bit će prekostra, bit će ovo, bit će ono. I tako, rešavamo ovo pitanje. Problem je što su ljudi izgubili veru da će biti bolje. I odatle je ta pasivizacija u svim stvarima i tako dalje. Kaže, ništa ne mogu da uradim, daj da pokušam da se ja spasim. Ono što vi kao sindikat, što kažu kad bi ja s time bavio, treba do ljudi da dopre poruka da ne možemo izgleda mnogo sami uraditi. Misli taj da će biti iza njega kolač koji sad trenutno ima, neće biti sutra. Jer mi smo svi na istom čamcu. U tom smislu ja vidim sindikat kao jedan mehanizam u kome će se razvijati ta jedna bazično razumevanje društva, da je društvo celina i da je društvo zasnovano na solidarnosti, zasnovano na empatiji i tako dalje, pogotovo u maloj državi. Možeš ti biti imati model vladanja kineskog cara u Kini, a ne možeš u Srbiji, ne možeš u Norvešku.
Možete li vi recimo da se zamislite da se Xi Jinping vozi biciklom ili ovaj put i nesretni? Da se vozi biciklom kroz Moskvu? Ne možete sad. A možete li zamisliti, jer vam sasvim prihvatljivo da se norveški kralj vozi biciklom, tako? E vi imate ove balkanske države gdje se izigrava tiranija na malom prostoru. To je problem. Mi jedan mali prostor kao što je Srbija, da se svi znaju i tako dalje, ne može se ti ništa ni sakriti. Ljudi se i sećaju, mislim, Milo Đukanović poznaje sve svoje dužnike i sve svoje poreske obveznike i ovaj naš dobro pamti isto. On to sve zna. U tom smislu je prosto model jedan mora se naći, što kažu, mi smo malo stado ranjivo, kuga je šuga na sve strane i tako dalje, možemo se mi spasti, mi se ne možemo ograditi i tako dalje. Prosto u tom smislu socijalizam kao ideja je ovaj istorijski debakl doživio, ma koliko on primamljivo zvučao. Druga socijalno-politička ideja, ideja liberalizma na čemu se bazira jedan model efikasnosti. Liberalizam je dominira efikasnost koja daje veliki rezultat da se neka socijalna prihvatljivost postigne. Ali liberalizam ima više izvora moći. Jedan od izvora moći liberalizma je produktivnost i tako dalje, tehnički progres i to daje moć. A to je svjetski financijski poredak. A neće stvari biti takve kad dolar padne ispod 50% razmjenskog sredstva u svijetu. Kad vi izgubite jedan strahoviti alat, ako ga izgubi, pa zato si ratuje, da vi kažete ja ću emitovati novac, ja, sa kojim sve mogu kupiti i u Americi u cijelom svijetu. Zamislite kad biste doći malo mali država kao što smo mi. Mi smo to probali. To je 90. godine, tako? Pa su plate bile u milijardama. I oni su to mogli da rade dok se to raspoređuje tamo negde kao vrednost. Pa dok ti emituješ dolare, oni završavaju koferima kod ruskih tajkuna, pa sad dolaze u Beogradu koferima i tako dalje. Odakle dolaze? Ne donose oni rublje. Ne donose oni dinar. E sad je liberalizam u problemu kako da matricu podele održi. Pa je smišljen globalizam kao mehanizam. Vide oni da je model proizvodnje prema virtualnim robama, bilo da su to informatičke virtualne robe, bilo da je to financijski sistem, da je to strahovito efikasno, ali treba imati čašu i vodu i automobil, i onda je došla globalizacija. Da će neko tamo da radi, a da će taj efekat biti kod nas, i to se pokazivalo kao kraj istorije Fukuyama. To je to. Komunizam je pao kao alternativa ideološka, politička i tako dalje. Podeli smo rad tako da ćemo mi kopati litiju od ovde, ali ne baš u Francuskoj. Da ćemo mi praviti patike u Bangladešu, a da ćemo i nositi u Njujorku. I to je bilo dosta dobro zamišljeno. Međutim, tu se desila opet neka neizvesnost da se igralo na jedan narod koji jedini ima državu 5000 godina. Američka država 250 godina. Naše, mi imamo države svaki 10 godina, ali kako ko dođe na vlast, on proglašava ovaj vreme računa od sebe, julijanski kalendar. Tako da, oni su ljudi sad naučili i sad mi prisustujemo jednom problemu da se urušava globalizacija, dolazi fragmentacija. Pošto nisu radi da se to fragmentira, jer kažu, ko će sad da topi čelik i da to radi, ajmo mi pokušati dominacijom. Da mi to baš prisilimo ljudi da to radi. Znači, stvari se strahovito menjaju, gdje svako želi unutra da zadrži taj princip efikasnosti i pravednosti. Jer kad nema pravednosti, onda je socijalni konflikt neizbežan. Vi kad vidite neke države gdje su počele revolucije, kojima se mi divimo na ovaj ili onaj način, jel? To su Francuzi, zato što imaju taj temperament, taj ne daju oni, neće u 52 godine. Kod nas niko ni ja rekao na 65, pa 68, pa kako hoćeš, najbolje da i nema penzija. Ali šta je poruka se desna? Pa poruka se desna da ovi mladi ne uplaćaju penzije, oni kažu toga neće ni biti. Ali oni će doći na socijalnu skrb, što kažu Hrvati. Ja sam sad to pričao po Americi. Pa šta vi nama radite? Doćete da umrete ovdje. Šta? Da vas mi okrećemo ovdje. Da vas mi saranjujemo. Šta?
ne, bez penzije, bez plata i tako dalje i tako dalje. Pa kaže, mi vama dajemo novac, doznake. Pa kaže, ne treba nama doznake, nama trebate vi. Jer doznake kad dođu, ode kafa u Metropoli, samo možeš podati po parkovi penzionere, ne mogu tu da popiju više. Znači, prvo pitanje na koje je ova vlast ili bilo koja vlast koja ne promišlja, koncepcijski nije odgovorila, da li je dobro kad stiže novac u jednu zemlju? Pa nije dobro, bre, a svi misle da je dobro. A jedna od najvećih imperija na svijetu je propala kad je novac počeo da stiže ogromni količine u nju, to je Španija. Pa španska vojska kad je osvojila Južnu Ameriku, ona nije uzimala kredite, ona je dovukla zlata na tone. Poslije toga je nastupila propast Španije, ništa se više nije isplatilo raditi. Mi podržavamo neto priliv kapitala bez ikakvih uslova, bez ikakvih kontrola. Zato divljaju stanovi u Beogradu. Pa kad će onda jedna medicinska sestra kupiti stan? Nikada. Nikada. Učiteljica. I tako da, ovaj kiče, to je baš dobro, i tako pere se novac globalno, i tako dalje. Na hiljadu stvari ima. Znači, onaj ko vodi državu, on mora da gleda šta je metabolizam, a to je dosta misteriozna stvar. Šta je jedna, što kažu, identifikacija problema, gdje se on javlja? A ti imaš fragmentaciju umjesto, ti imaš dominaciju specijalističkog mišljenja na uštab sintetičkog. Ja, pošto sam više puta bio u bolnici, imao sam probleme, ja vidim u medicini, meni se desilo strašni problemi i tako dalje. Ja zaista sam i došao na ovo, jer ja sam zaista vidio da ne nešto ja vama to da se dodvoravam, nešto ja se ne dodvoravam ni nikome. Nego vidio sam da su medicinske sestre i medicinski radnici, baš one su mučenice. Ovi profesori, ajde de, doktori, imaju oni razni izvora i okej su. Nego ovo je zaista, ti na toj tački, ja kad vidim noćna smjena, ja nisam mogu spavat 10 dana, pa hodam po kirurgijsku kliniku cijelu, ja sam tamo se domaćio. Taj rad, noćni rad, da ti imaš 50 operisani ljudi i jedna sestra, to je strašno, no nema veze sa to. Znači, koji su principi važni da bi mi razumeli da li mi možemo izgraditi jedno društvo koje ima unutrašnju ravnotežu, ima što kažu, neke regulatore tog metabolizma da stvari funkcionišu. Mi o tome često razmišljamo, ali to možemo odgovor na to pitanje naći, zašto su neki narodi bogati, a mi uvijek i dosta visoko siromaš. Zašto je to tako? Mi tražimo obrazloženja koja su prihvatljiva. Nepravda svetska. Oteli su. To je sve tačno. Ali postavlja se pitanje zašto su oni nama oteli, a ne mi njima. Da smo mi tako dobri da mi ne bi oteli ako bi mogli. Pa bi, vero. Kao društvo govorim. Jer se otimamo međusobno. Jel' tako? Jer se otimamo međusobno. I kao gradovi, i kao regioni, i kao društvene grupe, i u porodici, i tako dalje. Kad ima 4 uštipka, mama daje, a nas je 5 ovdje, čim se mama okrene, neko otme 2. U porodici. Znači, nije to, mi smo prirodno slični, koji svi drugi, i tako dalje. Ali nismo napravili društvo u kome je moguće rešiti stvari. Zašto? Pa zato što ne baštinimo neke principe koji su važni za društvo. Recimo, to je princip kontinuiteta i diskontinuiteta. Svi uspješni narodi i ovi Englezi o kojima ja nemam, što kažu emotivno visoko mišljenje, ali to je ozbiljna jedna država. Ta država vlada i danas, ona radi šta hoće. To je država koja izašla iz Evropske unije, njihovi se jezik govorio, njihov jezik je zvanični, je li tako? To je jedna respektabilna organizacija. Znači, dva su princip kontinuiteta i princip diskontinuiteta. Važno je to. Mi u Srbiji i na Balkanu, mi živimo u društvu diskontinuiteta opšte. Kogod dođe na vlast, računa od sebe vreme. Mi ne možemo nikako postaviti jednu trajektoriju kuda mi idemo. Oni su društvo kontinuiteta. Oni kažu, mi vozimo levom stranom zato što su konjske koči išle levom stranom.
a vi radite šta hoćete, mi ostajemo kod svoga, pa ostajemo kod ovoga. I tako da je, to je, ako bude prilike, mogu vam pričati te teme, zašto su neki narodi bogati, zašto siromašni, istorijski dokument. Tako. Drugo je pitanje koje je također u srcu društva treba usaditi i tako dalje. Šta prethodi čemu? Da li je kao vrednost u narodu opšte stvaranje ili redistribucija? Mi 70 godina živimo u načelu da je redistribucija obeležila komunizam. Neko dolazi da otme od nekoga višak zemlje, višak stana i tako da da drugome. Ne priča niko o stvaranju. Kad je vode se izbore, ovi političari idu i tako dalje, ovaj kaže ja ću dati. Pa i ovaj naš, ovaj tekući vođa koji je vrlo šarmantan i vrlo, vrlo jedan duhovit čovjek, on kaže ja dajem plate i penziju, ko si ti da daje? Šta ti možda daješ što prethodno nisi uzeo? On kad se na dnevniku kaže država je jaka, država će dati. Pa šta će država dati? 5 milijardi na računu. Pa to je sve dug. To je sve dug. A kad gledate tu, kaže ima 5 milijardi, pa kad ima, ajde da legnemo, naspavamo se. Dok ne potrošimo ti 5 milijardi, što bi mi radili uopšte, ili novac, ili na kogu bi... Ja vam govorim u načelima, načela neka kad ti prihvatiš rješenje, da li se može nešto iz ničega, nema. A nama se stalno saopštava to. Znači da je kreiranje viška, niko ne kaže gde se on dešava, samo je njegova raspodela. I onda se to protura i huškaju se jedne grupe na druge i tako dalje. I svi ćute. Jer se u stvari stalno preraspodeljuje. Pa Srbija je opšiljena na RTS-u, ovi što će biti primljeni specijalne snage, pa će imati 3000 evra da skaču s konopcem i tako dalje. I svi to ćutiti. Šta onda očekujete? To se posmatra velika stvar. Razumijete? U strukturi čemu ti trošiš pare? Znači, vi morate svakom sindikalcu napraviti predlog da se definiše šta je prihod državnog budžeta i ko plaća i zašto se plaća. A zašto se troši i da pravite analizu neku da kažete zašto mi trošimo više na policiju nego na zdravstvo u odnosu na relativni dohodak svih zemalja. Pa da vidimo šta to dešava. Pa treba li taj koji od ovih navijača koji sad regrutuju kao specijalne snage, na koga ćemo se bacati? Pa da imamo 20.000 aviona, ne bi značilo ništa, ne kupujemo 4. Razumijete? Pitanje je konceptualno. Ili pitanje zašto imamo skener koji radi 2 sata, a onda nema smene i tako dalje. Zašto smo dali 2 milijuna, ja sam to viđao i tako dalje. Pa onda je pitanje, znači, pitanje kakav je status znanja u jednoj državi. Šta što smo mi dozvolili ovo sa znanjem i obrazovanjem da se desi? Pa džaba tebi skener ako niko ne zna čitati i tumačiti. Skener treba da radi 24 sata da se posade menjaju. Ja nisam imao nikakav problema u zdravstvu, stari sam čovjek, kako sam više, ja sam sve dobio. I nije mi niko ni tražio nikad mito nego. Što se masovno priča, meni bar nisu tražili, možda mislim da nemam ili da ne dam, ne znam ja, nisu mi tražili. A masovno se to priča. Znači, strašno je to, jedna služba je. Pa kad pogledate budžet, kad čujete ove tajkune, kažu mi punimo budžet. Ne punite vi nikakav budžet. Ovo je zemlja sa najmanjim porezima na kapital, koji se ne plaća, koji se preko transfernice izvodi i kad pogledaš u budžet koliko su korporacije platne porezom, nisu ništa. Ovdje se država finansira porezom na rad. Na rad. To je 67%. E da tražite vi kao sindikat da vlada kaže koliko je uplaćeno iz budžet iz onoga što pripada vlasniku iz profita. Ništa nije uplaćeno. Sve je na troškove. I žena, i ljubavnica, i automobil, i klopa, sve što je lični trošak, i tako dalje. To su neka pitanja koja bi ljude pobudili. Ko kreira taj budžet? Budžet
najveći prihod budžeta je PDV. Kad kupiš pivo, ti platiš porez. Kad kupiš komad mesa, ti platiš porez. To je najveći prihod državnog budžeta. Ostale su od carine i tako. Mi imamo najmanje poreze na kapital, a najveće na rad. Pa čekajte ljudi, kako radi, ta naša vlast toliko voli radničku klasu da je baš tako uradila. Jel' tako? To su koncepcijske pitanje. Drugo, sljedeće, koncepcijsko pitanje, da li je da li se isplati poštovati zakon uopšte? Da je to bude to jedna tema, pa da se napravi stotinu primjera i tako dalje, pa ti ljudima šalješ poruku da je onaj ko poštoje zakon budala, ko uči da je štreber, i šta ćeš drugo očekivati? U obrazovanje. Puštaš neznanje kao princip. Cijela država ćuti na lažne diplome. Koje sad dolaze i u medicinu i pitaju Boga ušto. A Sarajevo, koje je tu blizu, to isti smo mi narod. Bratski smo mi narod. Ono je smoglo snage da otme sultaniji disertaciju. Je li tako? Ovo Izetbegoviću. Znači ona je sultanija vrednija. I oteše magistraturu. Mi ne možemo rešiti korupciju u školstvu nikad. A drugo je pitanje da vi kažete, kad vi jednu robu, kad imate lažnu proizvodnju roba, ona obara cenu, pa što bi mi uopšte školovali medicinske sestre da vi idete u Austriju? Ili kod teta Angele? Pa ako njoj trebaju sestre, idite vi sa 15 godina. A ti govoriš o srpskom narodu, ovo što vi govorite. Za koga mi to radimo? Što će nama uopšte to? Zato što mi nemamo tu predstavu o društvu, zašto ja to radim. Vi pokušavamo lično se spasiti. Ali se lično ne može spasiti. Kad si na brodu koji tone, manje je više pitanje, samo neko će malo duže plivati. To je prosto tako. Ti neće, cijela Evropa neće da odgovori, pa i nimi, da li se isplati štediti? Zašto su nas doveli u situaciju da samo sirotinja štedi? Ti 9 milijardi štednje, to su sitni ulozi, 100 evra, 200 evra, 2-3 hiljadi i tako. To su reslovi umiruće srednje klase. Svi ovi bogataši su dužni. Oni su uzeli kredite koje ne vraćaju ili kredite koje žele da se obezbede. Kad su eskontne stope pošle u Americi, 3 banke odošle u stečaj. Pa ne postavite pitanje kako je moj novac na banci nula, a moj dozvoljen je minus 20%. Nedozvoljen je minus 30%. I tako da i tako. Znači, prosto, načela su strašno važna. Načela su strašno važna na kojima počiva društvo da bi se izgradilo nešto što se zove država. Jer država je institucionalizacija nekih društvenih vrednosti. A ako nismo dobro identifikovali vrednosti, onda ne možemo dobro napraviti operacionalizaciju toga što se zove država u kojoj mi tražimo svoje mjesto kao socijalna grupa, kao profesionalna grupa, kao sindikalna grupa, kao politička grupa, bilo kako je tako da. Znači, prosto pitanje je to fiziologije društva, metabolizma društva. A onda je pitanje, anatomija je jednostavnija nauka, tako i vi što ste studirali, lakša je anatomija, bar ja mislim, nego fiziologija, tako, bar i meni. Ja nisam studirao medicinu, ali anatomija je. I ti kad podešavaš društvo, njegovu strukturu, ti anatomski ono liči na neka druga društva, to se prepisuje. Hipotetički, ili tako, anatomija. Šta ima? Ima glava, imaju trup, imaju ruke, noge, ekstremiteti i tako dalje. I sad u podeli društva, u anatomiji društva, tako ima skupština. To je centralni nervni sistem, je li tako? To donosi strategijske odluke. To je mozak. Što je mozak u organizmu, to je skupština u državi. E sad se vi zamislite što kažu, da li ti koji sede, pa ta skupština srpska koji sede u tom parlamentu, taj je zbirno mozak, to je mozak Srbije, po anatomiji organizacije društva. Ja neću da govorim kakav je, ja ne mogu to da kažem, vi sami to smislite.
i sami zaključite šta god hoćete. Izvršna vlast je, jel tako, to su ekstremiteti. Kad zakoni definišu procedure, ovaj kaže diži ruku vama tamo i tako dalje, to je vlada. To nije neki suveren organ, izvršna vlast, jel tako, anatomski nije ni važan, jer kad čovjeku osjekuje ruku, nogu, on je opet živ. Ali kad ga lupiš u glavu, dajte preživjeti ne može. Znači, mi prosto nismo to dobro, što kažu anatomski, mi smo to prepisali, kad čitaš čitču glišu, ali kad se malo dublje zagledamo, da li ima tu glave, nema li, ima li trup, ima li ovo, ima li ono. Prosto je, znači, prosto je to strašno važno. E sada, a šta je važno, načelo je važno, ono što sam prethodno govorio. Da kad mi pravimo institucije i procedure, s time se načelo neko dovodi do operativnog saznanja. Šta su institucije? Stalno se priča, nema institucije. Pa može li taj centralni mozak, jel tako, koji sedi u skupštini, jel on može uopšte da napravi funkcionalne institucije, da li uopšte želi da napravi? Da li je načelo nas svi ovde, da je načelo građanina važnije od načela podanika, da mi imamo pravo, mi to glasamo, mi nešto radimo i tako dalje, i nije džabe napravljena podela vlasti na zakonodavnu vlast, izvršnu vlast i sudsku vlast. E sad da se opet medicinskim terminima govorim, šta bi bila sudska vlast i zašto je važna ona? Pa sudska vlast ima funkciju jetre u društvu. Razni se tu otrovi na kote, razne tu nepočinstva se tu u društvu dešavaju i onda ona treba da očisti to i tako dalje, a vi sami vidite kako čisti i da li čisti. Ciroze. Znači, ljudima treba, medicini, ja sam zato odlučio ovako da pričam, da prosto kažemo, to je jedan sistem koji treba da ima. Zašto je ta važna podela vlasti? Pa kao što je podela funkcija organa, također neko je Božji promisao rekao da mi imamo toliko drugačke ruke, da smo malo duže ruke, mogli bi se češati po leđima, što bi bilo korisno, ali to majmuni imaju, jel tako? A mi zato imamo medicinsku službu, pa se zaprašujemo da nas ne grizu i tako dalje. Institucije mogu da imaju proceduru, algoritam, ovo što vi kažete, procedura u medicini, je li tako, procedura. Ne mora svako znati, ali ti čitaš sad to i tako da. E sada, da li je društvena vrednost procedura kao društvena vrednost ili je prevrat? Pa naša istorija je istorija prevrat. Neki dan ja gledam pred Nišom, stoji ova ogromna kolona, ovi skide i ogradu idu tamo. Znači, ti si nama saopštio da je to snađi se. To je to vrhunsko načelo Srbije. E, kako smo se snašli, vi također, svako nek zaključi sa sebe, kako se snašlo. I mi pojedinačno, možda neko bolje, neko gore, ali kako smo se kao društvo snašli, e, snašli smo se tako da smo mi predzadnji u Evropi, da nije ovi naše braće Albanaca, mi jurišamo na začelje, apsolutno. To je tako. Znači, to je važno da se to prosto razume vas samostalno, ili možda ovo sve nije tačno što ja vama pričam, pa vi ako nije tačno što kažu u redu je, evo, izgubili smo neko vreme. Ja mislim da je tačno. Znači, nama procedura nije društvena vrednost. Nama je prevrat društvena vrednost. Nama promišljanje nije vrednost. Nama je vođa vrednost. Vođa. To je objektivno takvo stanje. I to se ponavlja od Karađorđa do danas. Neki je viši, neki je manji, neki je deblji, neki je mršavi, ali to načelo vođe. I onda svi postavljaju pitanje kad se raspravlja o društvu, o kreiranju toga što se zove mozak. To je ta zakonodavna vlast. Ja sad bio u nekom predavanju Crnoj Gori, pa je glavni bilbord je ovo, propaganda.
ovaj piše Đukanović Milo i dole piše nego ko. Prosečan Srb je stalno postavljeno za koga bi ja da glasam, jel tako? I vi se pitate, i ja se pitam. To je pitanje koje je važno. Ali ja vama sad sugerišem da se razmišlja u drugom pravcu ili u toj vašoj aktivnosti. Zašto u našoj bašti ne raste cveće? Zašto korov niče? Ja bosiljak sadim, meni pelen niče. Zašto? Zašto? Pa ti moraš napraviti u baštu da nikne cveće. Ako iko neko nešto zuca ili neko nešto je personalizovan i tako dalje i nešto kaže, ovaj od ozgo gađa kartečom, ovaj bomba bata, ovaj total. Znate, ako imate vrt kojim zalivate totalom, onda nema tu voća. Nema tu voća. U Srbiji se ne okopavaju više, samo se totalom. Sad mi priča jedan čovjek koji je došao iz Amerike, voćak, ima i sad oni tačno, znači što je efikasnost? On ima liniju gde rastu šljive. Ne đubri on čitavu zemlju, od duboko ide i đubri taj deo koliko može da se ovaj, jer ako đubriš čitavu njivu, to su troškovi gore, a onda ubi trava. Pa još troškovi da ti to travu stalo režeš. Tako, prosto je procedura. I sad plati radnik, on neće onda kopao samo totalom, zaliva i total, malo pomalo dođe do šljive. To su sve načela koja se uče kroz školu, kroz crkvu, kroz... Pitaj Boga šta. Nažalost, mi ne razumemo srpsku narodnu poslovicu koja kaže preko, preče, naokolo, bliže. Znači, ti imaš jednu narodnu mudrost koja ti sve govori za te dve reči, ovo što ja sad ovde pokušavam. I tako dalje, i tako dalje. Opa, ja sam toga svašta napisao, da nema veze, možda ćemo se vidjeti još koji put. Ove, e sad bi ja vama, što kažu, da dam dijagnozu, pošto ste vi medicinski radnici, i da ja neke parametre pokušam vama fotorobot neki napraviti, a opet vi da kažete koja je to država, ja ne bi se u to puštao. Ne zato što se ja plašim nešto, nego... Vi uvijek slušalocima morate ostaviti kreativni deo posla. Ja mogu pričati šta god hoćemo. Ako vi sami ne zaključite da je to tačno, džabe ja to pričam. Pogotovo na ovako... Ja sam čitav život profesor bio, ja nikada nisam i prestao sam 15 zadnjih godina, ja nisam student uopšte ispitivo. Jer jedno je kad ti predaješ pa ljudi usvajaju što hoće to da rade, ili doćeš ti meni na ispit, pa ćeš ti ponoviti to što sam ja tebi rekao. Ja nisam, ja sam čovjek demokrata, ja s time nisam bavio i malo mi je bilo to do sada. E, u tom smislu, fotorobot, znači, kad bi ovo sad sve sabrali, razno razne modalitete društva, evropsko društvo, svjetsko, pa da ih sintetizujemo. Znate, svi smo mi različiti, ali mi smo bela rasa, jel tako? Nismo crni. A sve je slično. E, ja sam ovako sistematizovao to u dva modaliteta države, kao mehanizma. Prvi je deo koja je meni nekako simpatičnija, to je ta demokratska ili pravna država koju je profesor govorio. Pravna država, kad se to kaže, punim usima, pravna država, je li tako? Prosto ti slatko kao da jedeš slatko trešanje. Pravna država. A druga je bi bila također jedna vrlo ozbiljna država, to je autoritarna ili partijska država. Znači imamo pravnu ili demokratsku i imamo autoritarnu ili partijsku. Pa i sve skupa je tako da ih sintetizujemo, kao da imaju crna i bela rasa. Ja? Pa da vidimo na čemu su one slične, u čemu su različite. A onda da vi zaključite koja bi eventualno bila ova koja se kod nas zapatila ovaj. Znači, demokratska država počiva, ovo što sam pričao, na usaglašenom sistemu vrednosti. To je ovo sve što sam pričao. Autoritarna država se bazira bazično na personalitetu vođe i njegovoj viziji. Viziji. On to tamo gleda i vodi nas, tako neko. U pravnoj državi se zakoni donose u parlamentu, je li tako,
I uvek se donose ex ante unapred. Od danas obznanjujemo u službenom listu da je ovaj to se radi tako i tako. U autoritarnim društvima najčešće je volja vođe, pretače se direktno u zakon i deluje ex post. Ex post. Primjera radi. Kad imate u javnom diskursu 30 godina, 50 godina, da se pojavljuje problem naknadne legalizacije, bilo čega, to duboko govori da to društvo nije svjesno šta radi u stvari. Da je to kontradikcija nad jektom. Zakon nema smisla jer zakon mora da deluje ex ante, unapred. Danas smo rekli, ova idemo na ona vrata. Ne iskače, kogod gdje iskače, mi naknadno proglasimo da se to vrati. Ovaj lupa staklo, izlazi napad i tako dalje. Znači, to je toliko ljudi važno, da mi nismo ni svjesni koliko je to važno. Jer iza toga ide jedna druga poruka. Ako je najjeftinije kršiti zakon, i ako je to rentabilno, pa kako će sprovesti da zakon uopšte deluje? Samo što kažu oni koji su potpuno nekreativni ovdje ili ne znaju se snaći, oni poštuju zakon. Tamo je u pravnoj državi kontinuitet je vrednost. Ovdje je diskontinuitet vrednost. Diskontinuitet. Kogod dođe na vlast, on samo oštri sablju da nešto menja, vjerovatno s pravom. Ali kad se to često ponavlja, onda dobiješ to što dobiješ i tako dalje. Fenomen države je u njenom trajanju, ona u njenim principi traje i tako dalje, sad ne ulazim. Sigurnost, stvarno se kaže sigurnost svojine i ugovor. To je bazično. Ovdje je to, u autoritarnim sistema je nesigurnost svojine i ugovora zagarantovana. Jer se raspodela doživljava kao milost. Pa primjer radi, ako si ti saopštio da penzija nije štedni račun na koji ti uplaćuješ 50 godina, pa ako slučajno poživiš, da imaš određeni algoritam, je li tako, statistički, koliko ćeš ti penziju dobiti, pa možda opsira, hoćeš sve pare uzeti odjedno, ili hoćeš pare da dok si živ razni modaliteta. I to je ugovorna jedna stvar. I ti odjednom doneseš akt da otmeš jednom delu, a to taj deo je javne službe koji je regularno uplaćivao penzije zato što možda nije mogao da ih otme. Razumijete? Bruto i neto. Ti kažeš, puj pike ne važi. Pa kažeš, mi plivamo u novcu, sve plaćam i tako dalje, a nećeš to da vratiš. Pa ti si saopštio da ovi freelanceri neće da uplaćaju penziju, oni čekaju šta će biti. Razumijete? Oni čekaju šta će biti. Ti si napravio uslove da se to desi. I kad ja kao zec, mi odrag imam veću platu, da ne kažemo, daj bogati ljudi, o penziju, nema platu. Kao profesore, odakle tebi, tako on mene, oni se šegače sa prosvetnim radnicima, ja ih još podržavam, pošto i mene to uveseljava. Pa kada ja sam uplaćivao penziju, vi ništa niste uplaćivali. Ti što daju savete i tako da većiraju penziju, a našto njihove žene, one su, čim je počela prva transakcija, one su otišle u penziju. Imaju 18.000. I ti imaš to vrednost. Pa najbogatiji čovjek u ovoj zemlji koga je predsjednik prozivao i tako dalje, da je onaj gore, kako se zvao prema, ona afera na Zvezdari, nešto, 100 kućima, ima 17.000 penzija. Pa ja sam za njega milioner, ja 150.000 imam. Umro je on, onaj. Pa sjećate se kad je Vučića. Otkud tebe onda pare ako ti nemaš prihoda? Razumijete? A to se, ti vi možete... No, sindikat reći kako to i tako dalje. Pa neće da plaća socijalno osiguranje, neće zdravstveno, neće ništa i ta, hoće džabe da se leče. Razumite, hoće džabe da se leče.
Ja znam desetne ljudi koji iz Amerike dolaze ovdje da ne ovo što zube prave, pa bar ima neke koristi da ovi što prodaju zube bez PDV-a nešto zarade. Nego ono bre, srce se operešu. Srce. Pa kao ljudi što ne operešu, to u Americi bi... Ma kaže, nije on... Jer tamo oni neće da operešu ako je nije vreme da se operešu, ako je šansa za preživljavanje manja, ako je ovo ono... Ovde, ako znaš da, doktora, ti radiš šta hoćeš. Vi sami znate koliko ljudi smesti svoju strinu, svoju babu mjesto starački dom u bolnici, jel tako? Znate te se? Ma mislim i tako dalje i tako dalje. Znači, to je načelo. Ali to ima posljedice, to sve vuče u ovaj rezultat, nema tu spora. Svako na svoj način, tako dalje. Da li mi shvatamo koliko je načelo podele vlasti važno sad u anatomiji, važno? Šta se nama, to je demokratski sistem, to je načelo podale i načelo ograničenosti vlasti. Znači, to je jedno najvažnije načelo. George Washington, osnivač američke države, je ušao u istoriju. Osnivač te države. Jedan mandat, drugi mandat, hoće narod treći. Hoće narod treći mandat. Hoće druga grupa da ga proglasi za kralja. George Washington. Kaže, ne ljudi, ovaj model koji smo mi napravili, on treba da bude tako definisan da je maksimum dva mandata i tako on svojom voljom odlazi u penziju. Znači imao si jednog čovjeka koji kaže, to je moje delo i George Washington je, znači, utemeljio to državu i njegova je novčanica na $1. To je ta logika, zašto na $1? Pa prvo svako će vidjeti njegovu sliku, svako će se domoći $1. Jel tako? Znači, to je opšta stvar. Mi naše velikane stavimo, ja za Miloša, na najveću novčanicu, na poslije 3 mjeseca, $500,000, naravno briše cipele. Znači, to su te vrednosti. Druga vrednost, ili ambijentalna stvar, taj George Washington, svojim testamentom, nalaže da se svih njegovih 350 robova oslobodi, ili je to sad nova američka republika i vama, tamo gdje ropstvo nije prihvatljivo. To je pre mnogo, 80 godina pre nego što je zvanično ukinuto, građanskog rata ovo i tako. Znači on kaže, to su principi na kojima sam ja gurim to. Nego šta se dešava u društvu robovsku? Pa neće oni da idu. Robovi su međusobno podeljeni na klase. Oni koji su kućni robovi, ove bedinjerke, ove kuvarice i tako dalje, one su jedna klasa. Ovi što oko konja rade i oko kočija i tako, druga su klasa, a ovo su treća, ovi koji beru pamuk. Razumijete? Znači, njih većina neće da ode. E to je kapitalno filozofsko pitanje, da li mi stvari želimo slobodu. Da li želimo slobodu? Znači, to je podela vlasti i ograničenje mandata kao vrednost. Šta se kod nas, u autoritarnim sistema, neko od nas misli demokratski sistem, šta se saopštava? Jedinstvo vlasti. Jedan narod, jedna klasa, jedan vođa. To je to. Sve ima svoje vrline i mane, biraj ko sam poslu za švedskom slovu šta hoćeš. Prema tome, to su, ja sam išao po 10, ovi, pošto je meni 10 broj, onako misteriozan, pa sam, ja sve idem na nivou 10%. Šalim se. Znači, druga jedna, naredni grupa principa, važna, i bez toga spasa nema. Da li je u jednom društvu visoko vredno prosvećenost, kreativnost, znanje, inovacije? Ili je osnov uspeha u društvu? To je u demokratskom društvu. U autoritarnom društvu je politička podobnost, sinekure, rente, položaj, zemlja, resursi itd. I sad ti kad imaš sisteme koji su brutalni na svoj način, hipotetički američki sistem je brutalan sistem. A da li je on brutalan unutra ili je brutalan spolja? Razumijete? To je veliko pitanje.
ja ni u kom slučaju ne glorifikujem Ameriku, ali ona je unutra kad ti uđeš, kad ti uđeš, ona ti daje određeni legitimitet i vrlo ti se u šunju Ameriku. A ove koji su ostale s polja, ona ovaj, nemilosrdna je, bestijalna i tako dalje. Ali je u američkim milijarderima, ovim današnjim, sve je to posljedica znanja virtuelnog, stvarnog i tako dalje. Taj Google, taj Facebook, te desetne milijardi, to datle je to. U autoritarnom sistemu, sovjetski recimo sistem je autoritaran, pa ko su najveći bogataši? Pa najveći su i nafta, gaz i ovo drugo. Gdje su najveći naši bogataši? Pa tu su. U resursima, u zemlji, u tranziciji, u pitaj Boga čemu i tako dalje. Vi imate filozofiju jednog društva, vi imate zid, recimo. Pošto se sad grmi u zidu, a svi podižu zidove, evo Mađari podižu i tako, sećate se ne Rusi. Ja sad sam bio na tom američkom zidu koji deli Meksiko i SAD. Ima na dnu dole, na granici Meksika i Arizone, ima najveće srpsko groblje. Jer je tu bio, to je Bigsby neki, to je bio rudnik, ja sam teo da slikam, možda se kada staviti, ovi apropo šta će biti kod nas posle rudnika, pa bit će Bigsby. Ostalo je samo groblje i rupa široka 700 metara i duboka 300. Kad nestane rude, ostane rupa. A pošto u Arizoni nema ni vode, nema kiše, pa ne može ni da nalije to. Kod nas nalije rupa, te rudnike, pa imaš jezero, evo se. Kad je čarobno jezero, ja sam jučer bio na Fruškoj gori, to je rupa u stvari od rudnika i tako dalje. Ovaj. E, šta sam nešto drugo da kažem, sad mi ovdje ovaj. Znači, prosto, ako je sinekura tebi osnov uspeha, onda nije ni čudo što ljudi juriše na sinekuru. I zato je vi, kad imate obračun rezultata i vladajuću klasu, ona prati politički ciklus. Gdje je sad Progress Gas Trading, koji je bio najveća firma u Srbiji? Kako umro Marjanović, mi se isplakašmo i nesta gas na trading. Je tako? Sad su neki i drugi. Prosto je to model autoritarnog poretka, jer ono moću, ono van istu raspoređuje taj rezultat. U demokratske države, ova treća stvar, šta kod njih dolazi? Pa dolazi ljudski kapital, dolaze nove ideje, dolaze ovaj novac, jel? To dolazi u te zemlje. Gdje to ide? Gdje mi idemo, ako možemo? Pa idemo prema nečemu što se uslovno čeo zove demokratski svet, jel tako? Beže ljudi u tu Ameriku, s pravom i bez prava, beže u Austriju, tako. A u autoritarne države, šta se odliva? Pa stanovništvo se odliva. Ako postoji osnov društva i osnov razvoja je čovjek. Ako ljudi odlaze, onda to nije dobro. Odlazi li novac? Odlazi. Odlazi li znanje? Odlazi. Znači, ovamo to dolazi, ovo odlazi. Svojom voljom. Svojom voljom. Zašto je to tako? Pa verovatno ljudi percepiraju da se tu više vrednuje ono što možeš poneti sa sobom. I to zaista je tako. Mi možemo pričati šta god hoćemo. Ja bi recimo na semaforu u Beogradu, na Trgu Republike, samo dva podatka da svaki dan se menjaju. Iseljeni i useljeni, i rođeni i umrli. I svako jutro, dobar dan, toliko rođeno, toliko umrli. To su indikatori. To je laboratorijski nalaz i tako o kojem ću kasnije govoriti. Šta prodaju pravne države? Pa prodaju proceduru, poštivanje ugovora, zakone, institucije, tehnologiju, jezik i tako da. Najveći engleski izvozni proizvod je engleski jezik. Jezik. Sad i mi hoćemo da bude litijum, a oni hoće jezik. I 40% GDP-a engleskog, variracija na direktno i indirektno jezik i ovo sve što je vezano za jezik. Mislim, koji su to lukav naroda, on to izvozi. Kad bi mi mogli to izvozi. To je bilo lepo. Zašto se njima to desilo, a nama se nije desilo?
E to su pitanja, a šta ovi sad izvoze? Pa sirovine, tako. Šta autoritarni poredci izvoze? Pa sirovine. Nafta, gaz, rude, minerali, ovo, ono i tako dalje, tako dalje. Bar se mene čini. Recimo peti neki kriterij. Pravnim državama, demokratskim državama. Kako se doživljava država? Kao servis, kao savezni. Kako se doživljava administracija? Pa ima dostojanstvo javnog službenika, ima dostojanstvo sestre, ima dostojanstvo lekara, ima dostojanstvo profesora. To je na tome zasnova. U autoritarnim poredicima kako se doživljava država? Pa kao batina, jel tako? Pa se ti bojiš. Šta je najvažnije? Pa dočepa se štabilja kakvog da nešto veravaš. To je moć. Tako se preraspodeljuje društveni proizvod. Ne trebaš ti da učiš matematiku. Dovoljno je da ti dobiješ smenu na carini. I prosto jedno društvo može optira jedno, drugo, treće i tako dalje. Jeste bi se vi smorili? Mam ja ovoga učitam da. Ajde da završimo koncepciju. Jesam prekrdaš? Ne. A ja trašim vreme kod da je ono obnovljiv resurs, a u stvari jedino vreme nije obnovljiv resurs. Jedino to ne možeš kupiti. To čak ni ove vođe koje utiču na atmosferske prilike ne mogu da produže dan. Ali mogu doneti dekret da je danas recimo petak. To mogu. Idemo dalje. U pravnoj državi je moguć sindikat. U demokratskoj državi on je jedan organ koji ima svoju svrhu. I društvo daje mogućnost, menja vlast, pokušava i tako dalje, ali se vidi kad ga nema, posle se desi problem. Fali taj organ. U autoritarnim društvima gde dominira podanik, nije građan, podanik, neprirodno je da postoji sindikat, postoji kao prirepak vlasti, ali u njegovoj bazičnoj funkciji on je nepotreban, on je remetilački. Jer ono sve, podela vlasti, jedinstvo vlasti, ako se jedinstvo, svi idemo, svi smo pod istu zastavu. Znači, u demokratskim poredcima, u pravnim poredcima, uvek dominiraju male teme. Male teme. Plate, nadnice, uslovi zapošljavanja, uslovi penzionisanja. Francuska gori zbog toga. To je mala tema. Na neki način. Jedne grupe. U autoritarnim poredcima dominiraju samo velike teme. Klasa. Narod, budućnost. Prosto je to tako napravljeno, ali demokratski poredci i pravni poredci, oni od malih tema, kad se to sve skupa uobliči, otvara se jedna velika tema, javna stvar. Zato se to i zove res publika. To znači javna stvar. U autoritarnim poredcima polazi se od velikih tema, od mitova, od klase, od nacije, a završava se vrlo privatnim temama. Privatnim. Res privata praktično. Na kraju, te se države percepiraju kao nečije države. Pa se kaže Mao Tse-tungova Kina, Staljinova Rusija, Putinova Rusija i tako da. I onda se to kroz istoriju vidi se problem tu koji se dešava. Apropo onog zida, tu sam, što kažu, imao u tom američkom poredku koji ima, no, ja uopšte nisam veliki sledbenik, ali on se još uvijek pokazuje da je efikasan. Oni tuku nas, ne mi njih, još uvijek. Ali kako smo se počeli naoružavati, ja mislim da ćemo invaziju završiti. Zato su ove specijalne trupe da izbaci iz helikoptera na Teksas, direktno.
I sad idem ja kraj zida. Ima Berlinski zid, je li tako, o kome su oni grmili i dok ga nisu srušili, grmili su. Sad ovaj naš prijatelj Orban, on je najveći prijatelj sa nama, ali ima žicu. Ja ne znam, kad oni idu u postu, možda preskaču žicu ili ima i neka vrata ovaj, nije ni važno. Da, da. Šta? Ja sam bila kod Orbana, pa mogu da vam kažem, iz prve ruke. Jel bode? Ispod žice, nismo preskakali. A, ima ispod žice i ispod žita. E, tako, mi sve ispod. Šali se. I sad je taj zid tamo Tijuana, Novi Meksik i tako dalje, ali je potpuno filozofija druga ugrađena u njega. U Berlinu je napravljen zid da oni koji su unutra ne mogu napolje. To je bila ideja. A pošto su oni koji hoće napolje, verovatno i sposobni da preskoče zid, oni su preskočili i na kraju ga srušili. Američki zid je napravljen da oni koji su napolje ne mogu unutra. I sad ja gledam, putujem, hiljade Meksikanaca, pa tamo bez njih ne moglo da se živi. Ni rudnici, ni javne službe, te neke, ni bar one što svaki dan vidiš, to su komunalci, to su Meksikanci. Verovatno njih ima i po univerzitetima, ali te, e sada zid služi sljedeće. Znači da oni ne dođu, a da mi pripustimo da dođu ovi koji treba. I ja sad pitam ovog jednog čovjeka koji ima 500 Meksikanaca radi kod njega. Pa dobro ljudi, kako, imaju li dokument? Makar nema, većina nema. Pa kako dođu? Zid je bre 15 metara. Nadleću u helikopteri. Mislim, to je spektakl da vidiš to. Mislim, jedna glupost univerzalna. Ali ima logiku. Kaže on sljedeće, vidiš, ovaj taj zid, recimo za Tumso, za Jubu, gdje oni prav... To, mi smo to gradili 20-30 km, ali gore gdje su one planine, nema tu nikakvog zida koji su popet da ti pravi zid. E, kaže, ovi koji nama trebaju, ovi kad pređu 4 dana, oni trebaju da idu bez hrane i vode da prešu taj kanjon. Njima ne treba medicinski pregled i o radno zakonodavstvo. Oni se mogu penjati na što ćeš. I na daleko odina, pitaj Boga. Znači, ovo, to je njima regrutacijona komisija da ne bi lekari gledali. Jel... Selekcija. Selekcija. Ovaj, kako su ovi ovo napravili, Bože ti sačuta. Evo, još nekoliko da skratim. E što kažu, ovo je sad jedna, što kažu, jedna anamneza sistema, a da kad sad pošaljemo u laboratoriju, recimo Srbiju. Jel tako, kad dođe ko se stara, on je samo daje laboratoriju, jel tako? Daje parametre. E sad, ako bi Srbi odveli u laboratoriju, pa neke stvari izmerili, jel tako? Da vidimo kakvom je stanje zdravlja naša voljena otadžbina. Ja sam ovdje neki 10, što kažu, izabro ovi za anamnezu. Znači, prva stvar kod jednog društva koju ti meriš, da li postoji ravnoteža i balans, to su proizvodnje i potrošnje, tako? Kad su proizvodnje i potrošnje na nivou pojedinca, preduzeća, države, ravnoteža, to je dobro, je li tako? Međutim, u Srbiji je proizvodnja mnogo manja od potrošnje. I to ne sada i ne za ove vlasti, već odavno. Otkad smo se za komunizam opredelili. Retransferom je bio. A znate vi da je model srpskog društva, zašto je on kolabirao 71. godine? Srbi, Hrvati, Karađorđe, vi ste stariji, pa se sjećate, bili vi rođeni kad je bilo Karađorđe? Drago je. Pa zato što je sistem kreiran da proizvodi deficit. Deficit. I ti ga samo pokrivaš na različite načine. Pa od 50. godina prvo od 45. do 55. revolucionari zanos, narod je pobedio, uspostavljen novi poredak, optimizam se proizvodi, sve u redu, ali stiže strana pomoć. Mi nikada nismo izračunali koliko je bespovratne strane pomoći stiglo u tom periodu, zato je u narod ostalo Trumanova jaja, sećate se, ima kokošija jaja Ćurića, ali da Trumanova ostane u sećanju naroda, to je tom jaje u prahu, mleko u prahu i tako dalje. Kad smo se raskantali sa Rusima 48. 50. godine i tako dalje, onda je ogromna vojna pomoć, oružje, krediti i tako dalje i tako dalje. To pokriva taj deficit uz revolucionarni napor naroda da
da oni hoće, da hoće ljudi da rade, a da nema plate. To je revolucionarni optimizam. I to je prirodno stanje. To imaju i mnoge nacije. Ja? E, međutim, kad su se pomirili Amerikanci i Rusi, Hruščov, Detant i tako dalje, tad je počeo problem, jer njima više Amerikancima nije interes da nas financira. To je Titova tajna. On je između istoka i zapada i sad svi pokušaju da izigraju novog Tito, sad ovih, posle njega ćemo dobiti batine, jer sve ti drugačije sad organizovao. I dolazi prva privredna reforma. Znači da sistem ne može da zaposle ljude, ne može da im daje rastuću platu i raste nezadovoljstvo. E onda Josip Broz, njegova najveća inovacija je politička, da ljudima da pasoš. Ljudi su doživljeli to kao veliku, što kažu, dar sultana, da mogu da ode u Nemačku i da rade. Jer da su ostali ovdje, oni će da protestuju, štrajkuju, pitaju i tako dalje. I on je shvatio, pa i kod nas nema velike nereda zato što ljudi optiraju da glasaju nogama, da odu. Zato nema veliki pokret. E, oni su otišli 95. to se malo se sistem smirio, međutim, prošlo 5-6 godina, oni treba da se žene. Ne da dođu mjesec dana da tamo Krmić radi, da se prave važni u Požarevcu. A kad dođu žene su jedan emocionalni i svaki drugi izdatak, jel tako? Mislim, i potrošnja raste. I sve 71. godine padaju doznake i on nema šta da plaća. Jugoslavija se najbrže zaduživala od 71. do 80. godine. To statistika pokazuje. I tad počinje sukobi u porodici, Srbi, Hrvati, Karađorđevo, koga isplatiše, priča i tako dalje. Ali zašto je Tito bio genijalan i treba odati počast? On je bio žiran tih kredita i čovjek je na vrijeme umro. Onda nije umro 80. godine, 85. 90. Narod pita šta je sad Tito? Zašto sad nema? Neću ja da budem, što kažu, represivan prema ljudima koji su umrli, ali prosto je čovjek maestralno to vodio i stvorio iluziju da se može i da smo mi veći nego što jesmo. Ovo je ono što je tragično, što ovi pokušavaju da to kao isto nama prodaju, ali ne mogu to da odrade, jer je potpuno druga konfiguracija. Znači, proizvodnja, potrošnja, štednja, investicija. Nema štednje. A plačnim glasom se sa dnevnika traže se investitori i daje se šta god traže, jel tako? Niko ne postavlja pitanje zašto taj sistem naš ne izbacuje štednju, zašto neko ima investicije, jel tako? A zašto mi nemamo? To se pitanje ne postavlja. Sistem koji to produkuje disbalans, jel tako, znači da nije efikasan. Znači da mnogo jede je potrošnja, a mršav je. Nije znači sa metabolizmom tu nešto u redu i tako dalje. Znači, taj parametar sigurno pokazuje. Parametar uvoz-izvoz. Mi se sad falimo da je stepen pokrivenosti uvoz-izvozom rasto, što je statistički tačno. Ali kako je rasto? I dalje je negativan u 4 milijarde. Ovo što smo sad zajmili, to je disbalans između uvoza i izvoza. Ovo sad što smo imali. Zato što imamo doradne poslove. Raste izvoz, ali raste i uvoz. Donese on kablove, seci, izvozi. Kad donese, to je uvoz. Kad odnese, to je izvoz. Razumijete? Nije to naša autentična roba. Nije to roba nastala našim znanjem, našom snagom, našim resursima i tako da. Ne izvozimo mi mlijeko, nego ga uvozimo. Razumijete? Nema tu naše trave. I tako dalje, i tako dalje. Znači, to je kad čitaš da dođe kod doktora, aha, ovo, ne valja, kaže, baj. Terapija. Zaposleni, nezaposleni. Taj disbalans je uspostavljen i trajno, od 60. godina. On se privremeno rešava kad je migracija navali. Razumijete? On se ne rešava unutra. To je sistem koji ne može da zaposli svoje građane. Ne može da koristi sve resurse koje je Bog dao, priroda, društvo, decu. Je li tako? Svega fali, a ljudi su viša. Kako to? Ja? Kako to? Znači, taj organizam, taj metabolizam nije u redu. Disbalans između industrije i usluga. Usluga.
Znači, ti nemaš razmenjivi proizvod, nemaš svoju industriju da ti sad prodaš nekom traktor, ja? Neku svoju robu, nego ti njemu prodaješ usluge. On tebi donosi zapakovan hamburger, glovo, a mi jašemo biciklo, pa nema nas ni dovoljno da razlosimo, to je tako, pa uvozimo Rumune ili šta ja znam, Moldavce i tako dalje, tako dalje. Znači, disbalans je sigurno. Disbalans je između aktivnog i izdržavnog stanovništva. Disbalans postoji. Koliko jedan čovjek može da zaradi da izdržava? To je koliko radnik, penzioner i tako, penzioneri su izdržavana lica. Jer je prosto zato što je to takozvano intertemporalno usklađivanje dohotka. Uvijek ti ulažeš i vraćaš i tako dalje. Disbalans između centra i periferije je li rastući? Jer ima zemlje koja više priča o regionalnom razvoju i mnogo to ulaže, a taj se disbalans poveća. Jesu i komunisti tvrdi razvoj nerazvijeni, jesu tvrdili Kosovo, jer sad tvrdimo, a ono sve gore i gore. Znači to nešto ne radi, tako da je. Disbalans između ultra bogati i ultra siromašni. Veća je razlika u Gini koeficijentu, ono jednakost im raspade u Srbiji nego u Nemačku, nego u Americi. Znači čovjek kaže, ko je ovdje lud, bre? A ja opet se čudim, ja vidim da naši ovi političari, zaista oni sa puno emocija se odnose prema radničkoj klasi. Jel i vi to vidite, jel da? Vidimo. Pa vidimo, pa da. I onda dolaze useljeni i iseljeni i rođeni i umrli. I taj disbalans na svi ovi 10 tačaka, ja nisam imao vremena, nisam imao ni živaca, da tražim širi nalaz, a mogu, ako ste vi baš zainteresovani, da još prošli na 20 ovih, kakvi god hoćete. E, znači, to je što kažu laboratorija. Vi ste sestre, vi ste doktori, vi lečite pojedinca, pokušajte vi da nađete terapiju za ovog bolesnika koji se zove društvo. Pa ću ja to s vama onda da debatujem, ako imamo čemu debatovati. E, u tom smislu sam ja eto ovako ovo zamislio, možda nisam pogodio, možda je to tako, možda je preopširno, možda je nejasno, ali razmišljajte vi o tome. Možda se tu krije rješenje i naši pojedinačni stvari, i naši opšti stvari, i naši plata, i naši penzija, da se krije u ovim, a ne na mikroplan. Pa onda delujemo valjda da li ćemo se uzdići da budemo građani i ćemo ostati podanici, na vama je izbor, ja sam stariji čovjek, šta god oni rade, ja ću dotrajati. Hvala vam. E sada, preostalo vreme da pitate, da zaključite, da komentarišete. Samo, ko će mikrofon da ko? Ove, aha, evo, kolega Željko. Željko, ti si dobar za nosenje mikrofon, ti bi dobar bio za mitinje. E, Željko je kolega koji će da priča. A? Željko je kolega. A ja, da. A ja... Dobro, ja sam Željko Vlajsavljić, predsjednik tehničar, poštovanje profesorima. Bilo mi je sve ovo interesantno, donekle se slažem sve sa vama i ove filozofije životne koje nas stalno uče, je očigledno svima ovako jako važno. Pored tih nekih finansijskih momenta koje nas i našu profesiju uče, mislim da nisu baš financije, već su. Šta mi možemo da uradimo da pomognemo profesiji, jel tako, i da poboljšamo našu poziciju i status društva? I mislim da nisu financije tu pitanje, su pre par godina rađene neke studije baš u našoj zemlji gde kažu da ljudi odlaze iz zemlje zato što su skupili petlju da promene sistem. Znate, kad odete u prodavnicu i na akciji neka slanina i vi hoćete kupiti tu slaninu, onda treba veza da vam ta prodavačica, mesarka, ostavi slaninu. E pa ja neću da imam vezu u Maksiju, neću da imam vezu u bolnici, neću da imam vezu za bilo šta, hoću da idem u uređeni sistem da radim gde mi ne treba nikakva veza, gde ću imati lep život, normalan život, ništa luksuzno, ništa mimo onoga što jedan čovjek može da sopstvenim rukama zaradi svojim, jel tako, umom.
Tako da mislim da sindikat i treba da radi i treba da postoji i mislim da je jedna pogrešna percepcija sindikata od kako postoji sindikat. Ljudi su navikli, vi ima ovde starike, vidim, ja znam, moji roditelji su preko sindikata te porodke, čuda, tako stilnice i tako dalje i to je bilo jedno opšte narodno veselje što se tiče sindikata, ali mislim da treba da se ugled sindikata, odnosno sam sindikat kao institucija u javnosti i u narodu promeni njegova slika. Zašto to kažem? Zato što treba da govorimo o sindikatu, da je sindikat je nešto što se bori za prava zaposlenih, a ne za polutke i za letovanje i radničke igre. Sve je to super i treba sindikat to i da nam da i polubiju i zimnicu i tako dalje, što da ne, to je okej. Ali naša prava, mi ne znamo prvo koje su naša prava, izvinjam se Radice, ali sindikat treba prvo da dopre do svih članova, ne samo do članova sindikata, nego do svih koleginica i kolega i da kaže vaša prava su ta i ta. A onda, da te iste koleginice mogu da, što kažu braća Hrvati, delaju. Zašto su pasivne koleginice i kolege? Zato što kaže, treba da napišeš tužbu da tužiš, kaže ovaj ustanovu u kojoj radiš. Pa da plenem bunaru iz koga vode pijem, plaše se. Ne samo što se plaše da će dobiti otkaz, nego to zahteva i finansije i vrijeme. Pravda i pravo i pravda nisu u korelaciji, da se razumemo. Nisu dostupni. Pravda je jedna filozofija, a pravičnost je ono što je realnost. Znači, mi imamo x situacije gdje je trebalo da bude nešto što je pravedno, a nije. Znači, i sada, mi dolazimo u situaciju, treba da tužimo nekoga, uzimamo advokata, advokata imate vas da, svaki se bavi, neko se najviše bavi parnicama, neko u krimin, tako dalje, nije ni bitno. I sad odlazite kod advokata, tužba košta 20.000, podnesak 6.000, ovo, i ovo ljudi tužite, ja nemam para, samo za advokata da radim. A drugo, mi moramo da vidimo konkretan primjer, a to treba sindikat, evo, imamo pravnike, imamo ekonomistu, i da se, evo, znači, sklopimo, ja i mi, i svi, mi sa njima, i da krenemo da radimo, da tužimo. Sindikat neka tuži. I jedna, druga, treća. Ja sam radikalan pod nekim pitanjima. Prije par godine u Velikoj Britaniji su sestrama tente smanje platu. Izvinjavam se, ne znam kakav je njihov sindikalni sistem i njihovo uređenje, ali su sve stupile do jednog štrajka. Nas ima 12.000. Što vi mislite, da li bi smjeli svima 12.000 kad bi stali u jednom trenutku i da kažemo nećemo da radimo, da li bi smjeli da dobijemo otkaz? A mislim da ne bi smjeli da dobijemo otkaz. Čekajte, da li bi smjeli 12.000 ljudi da otpusti jednog dana zato što štrajkamo i borimo se za naša prava? Da li imamo mi pravo da se borimo za naša prava? To je ljudsko elementarno, tako? Znači, ako 12.000 ljudi bude složeno, mi nismo složeni. Mi bi svi leba bez motike, ja to vidim tako. Znači, pravnici moraju da zarade i oni će nas, ja imam tako izgledanje količno iskustvo, i ja još jedno ročište, još jedno ročište, još jedno ročište, to se nešto odlože, a mi nemamo konkretne stvari. Mi hoćemo da vidimo da sindikat kao sa pravnim timom pre svega uradi nešto i da dobije nekoga na sudu protiv nečega što se desilo. Tako, da izvojimo neku pravdu i da to opravdanimo, a ne, mi ne znamo te sporadične slučaje, možda se i desilo to, mi to ne znamo. Znači, da bi ljudi bili privrženi sindikatu, moraju da znaju koja su njihova prava i da znaju da je sindikat stao iza njih i da je sindikat je dobio na sudu, da pokazuje, pomogao je tom zaposlenom, tom medicinskoj sestri, mučenom, tehničarom, kome god je u sindikatu, pomogao je tako što je na tom sudu dobio proces. Da li me razumete? Znači, kada dobijemo konkretno i kažemo dobijemo, aha, e pa onda će se okuražiti i ja, i moja kolegnica, i kogu drugi, i znati svoje prave, i otići u sindikat i bilo gdje i pokrenuti. Mi nemamo te informacije, možda sindikat radi, i verujem da radi, i da imaju i parnice i neke sporove, a mi to ne znamo. Znači, da je pravda spora, ali nije dostižna. Znači, izvinjam se što sad sam odužio, ali... Ne, samo... Imam takav utisak, znači, profesor pisao je zakon 500 strana, zašto nije došlo to svuda? Pa ja, znači, ja kad napišem 10 mailova, ja onda tražim ponovo uporno da vidim zašto mi neko nije odgovorio na tih 10 mailova. Znači, ja verujem da je to vaš zakon koji pa je COVID, možda je idealan, možda nije, ali treba li da ga ponudite, znači, na više strana, evo nama, pa i mi da se uključimo u taj zakon, jer opet teorija i praksa nisu ista. Vi kao teoretičar, mi kao praktični ljudi iz prakse, moramo da spojimo jedno i drugo i da damo konkretne stvari. Ja mislim da mi nismo mala organizacija, da nas nema malo i da mi te kako možemo da izvršimo neke promjene, jel? Tako da, to je toliko od mene.
meni je ovo bilo interesantno, ali ipak mislim da, da mi trebamo malo više da se bavimo sa zaista sindikatom ovdje, ako je bila tema tribina i to se, da se, evo, imamo, ne znam da li to još faktor, ono što su 13. plata, pa topli obroci, pa čude, da li dobijemo te regresite, da li ne dobijemo, gdje ušte to obračun, kako ušte obroci, ja to uopšte nemam pojma. Ljudi pričaju to. Dajte, evo, ekonomiste da je proračuna za godine kuna, za koliko toga nismo dobili, zašto pravno, kako to može se sredi, pa da, konkretno, delujemo na to, da tužimo nekoga, pa makar je izgubili da smo nešto uradili, pa ćemo reći članstvo, nužno smo to i tako uradili, to što smo stigli, to smo uradili. Znači, moramo da budemo, ja mislim, malo agresivni, da prodremo sve informacije, edukacije. Niko nas ne uči, ni u srednjoj školi, ni na studijama, koja su naša prava i ko nas štiti. Mi se plašimo, ja sam aneks ugovora potpisao gdje piše opis radnog mesta i sve ostalo po nalogu poslodavca. Što znači sve ostalo po nalogu poslodavca? Razumete? Znači, to znači da ja, ako mi kaže, idi tamo peri prozore, riba, to treba da znači, ja ne znam. Evo, objasnite mi. Znači, ima mnogo stvari koje treba da se promene i kojima treba članstvo da se informiše. Vi to radite na Facebooku, radite na tribinama, radite, ali mislim da je nedovoljno agresivno. I mi nećemo da štrajkujemo, ali mislim da treba 12.000 ljudi. Ne mora da izađe na ulice, ali samo da ne dođe da je dan na posao. 12.000 ljudi. Da li, šta bi se desilo? Da li bi neko stavio prst na čelo i rekao, pa dobro, dajte da vidimo da li možemo nešto da promenimo. Eto, to je moja pitanja i konzultacija, hvala. Hvala Željko, ja ću samo dve rečenice, pa onda ti si sa nama relativno skoro i na moju veliku sreću, stvarno najiskrenije. Nama trebaju ljudi koji misle svojom glavom, koji ne idu po automatizmu. Nas je malo korona omela u tim interaktivnim sastancima, ali za tvoju informaciju, mi smo jedan od tri sindikata od ovih 26.000 koji je pre korone odlazio iz ustanove u ustanovu sa video bimom da tumačimo novi nacrt zakona o zaposlenim u javnim službama. Profesor Rudarević se toga seća. A koji je debakl usledio? Dakle, išla je javna rasprava na koju je jedino uključen bio naš sindikat i kontrola leta Nikola Tesla aerodrom. Dakle, dva sindikata su na svakoj javnoj raspravi raspravljala o lošem zakonu. Mi smo išli među kolege, pravili sastanke i na video bimu prezentovali svaki član tog sumanutog i bolesnog zakona. Pisali svakom poslaničkom klubu u ovoj državi sa primedbama koje smo imali. I naravno, u Skupštini je u tišini jednoglasno usvojen. Nijedan poslanički klub nije se oglasio, što će reći da su svi isti. Nama prodaju fikciju i prodaju šarenu lažu, a tamo sednu i rade svi isto. Dakle, mi smo poslednje dve godine malo utihnuli. Plan je da sad kad smo relaksirani, krenemo da ono isto radimo. Hoću da ti kažem i sledeće. Na tim tribinama je najmanje bilo sestara. Dođu lekari, zato što razumeju. A sestra kad vidi da je došao lekar, dođe i ona. Ili za Boga, ako je došao on, to je lakmus papir, to je prava stvar. Dakle, ja sam mislila i sigurna sam da smo mi sindikalno nepismeni. To o čemu ti pričaš, topli obrok i regres, mi smo takođe na tim... Ali ja ću da ti odgovorim da smo mi pričali zašto nismo potpisali PKU, zašto nismo podržali 2015. zakon o platama, pa zato što su nam tu uzeli topli obrok, pa su nam rekli da imate pravo, a pravo ne mogu da pojedem. Nisu ga kvantifikovali. Dakle, igraju se sa nama zato što smo sindikalno nepismeni. Niko od naših kolega nije u svojoj ustanovi uzeo taj PKU i pogledao koga je potpisao i šta je potpisao, nego kažu, ma svi su oni isti. Tako da, ja sam smatrala da mi treba da krenemo opet od nule. Dakle, moramo nekoliko meseci praviti tribine da edukujemo. Zašto pravo nemam? Pa nije isparilo. Njega je neko, uslovno rečeno, prodao u naše ime. I topli obrok
i regres. Mi imamo taj nesrećni zakon koji je u fioci i čeka svoju primjenu. E, u njemu stoji da kad budeš ostao duže da radiš na poslu, to neće biti prekovremeni rad, nego neophodnost pružanja pomoći. I nema nadoknade za to. Tako je. Dakle, u tom zakonu stoji da moraš da radiš sve što ti neposredni rukovodilac kaže. Ima da grabuljaš travu ispred bolnice. I o tome smo samo mi pričali, a taj zakon je prošao u Skupštini. Tako da, ovo je sve post festum. A ja ne smatram da smo mi, da ima naše krivice. Ja stalno ponavljam, ništa nismo uradili. Ne, ja nisam ni shvatila kao kritiku, tamo posla. Ja samo pokušavam da se složimo oko toga da ne može ovaj sindikat samo. Zato što u zdravstvu postoje dva državna, koja nam najbrutalnije lome kičmu 50 godina. I ne prestaju to da rade. I to mora da se kaže. I svaki kolega mora da osvesti ono pored sebe i da kaže, vidi, brate slatke, ti kaže za sebe. Ja nemam danas za kiflu zato što je taj tvoj tamo potpisao. Naš sindikat nije. A onda kažu, mi smo im ni dali, lažu. Išli smo na pregovore. Onaj ko je sa mnom išao u ministarstvo, zna o čemu pričam. Samo smo mi tamo, bila je Jedinjanovićka samo, samo smo mi tamo pričali o suštini. Ali smo sami, u sami. Dobro je dok pričamo, dobro je dok istrajavamo, nemamo saveznika. Mi ovde, nažalost, i dalje vodimo rat sa sindikatima, a ne sa državom. I to je super, to je ono što je istina. Tako da, sve stoji, ali nismo ovo gledali skrštenih ruku i zatvorenih očiju. Mislim da prvo moramo da osvestimo svakog pored nas. To sam baš. Tako. Tako da, vodimo sporove, ako iko troši pare na advokata, to smo mi. Ali tužimo tamo gde ima prostora, zato što ja smatram da je nehumano i nepošteno od strane advokata da nas uvlače u te neke igranke i da trošimo novac, nego treba da sedne pa da napravi procenu. Pa ako je 50% moguće da ćemo dobijemo spor, i mi vodimo, imamo nekoliko radnih sporova. Ali to su parnice koje traju 3 do 5 godina. I vi kad čoveku kažete, ajmo da tužimo, mi podstičemo, ajmo da tužimo. I kad mu kažete da će trajati 3 do 5 godina, kažemo daj, pusti me, nikakav vi sindikat niste. Opet se sve svede na to, dakle nismo... Nije da sindikatu da se stremaju. Da, nismo prosvećeni. Mogu ja samo, ako dozvolite, neću ja samo par napomena. Dakle, jedini način da se borite danas je kroz ekspertizu. Znači, kroz to što ćete biti svom članstvu non stop na usluzi i što nećete dozvoliti da neko, recimo, potpiše taj aneks, pošto je takav aneks nezakonit. I tako što ćete, ako nekome bude nuđen taj aneks, a vi ne znate da li je to ispravno ili ne, da pozovete onoga ko zna. Dakle, jedini način da sindikati opstanu danas, pošto ih država sve manje zarezuje, jer i u zakonu o radu sve manje, ima sve manje vaših nadležnosti. Nekada je poslodavac imao obavezu i da se konsultuje i da razgovara i da tako. Sad te obaveze su sve manje. Znači, tih obaveza skoro da nema u perspektivi do 2030. verovatno će iščeznuti. Dakle, zašto ovo kažem? Zašto to ne znači da sindikati treba da je da iščeznu. Ali ako oni ne rade dovoljno da pokazuju članstvo zašto postoje, onda članstvo postaje pitanje, a što ja plaćam članarinu? Dakle, svako dešavanje koje se dešava bilo gde u firmi, u domu zdravlja, nevažno, koje se tiče nekog pravnog pitanja, uvek zahteva konsultaciju. Dakle, i dobro je ovo što je rekla i Radica, dok imate i pravnike i timove pravnika i ekonomista i bilo koga koga možete da pitate. Jer ako mi verujete, u poslednjih par godina, kao profesor pravnog fakulteta, bavim se jako puno, pa mogu reći, baš tim davanjem mišljenja. Svako ima neko pitanje, zato što je ovo jedna totalno šizofrena situacija. Osim što su zakoni pisani nogama, tako i život diktira potrebu da se stvari dešavaju u hodu i onda ljudi se zaigraju. A ja mogu ovo da potpišem, a mogu ovo da ovo uradim ili ne uradim. Znači, to su pitanja koje mi ne govorimo o tužbi. Kad ode na sud, to je otišlo, dođe ovo što bih rekao. To onda može da traje godinama i tu je Božim rukama. Mi govorimo o rešavanju sporova i haos, znači kod poslodavca, pre nego što ode tamo.
Dakle, da li zaposleni, kako ga podučiti, šta ga savjetovati, šta je u njegovom najboljem interesu kao član sindikata. I mislim da tu sindikati treba da odigraju ključnu ulogu. A to je ono što im je oduzeto 2001. jer su se nekad ti postupci, bar ovo što je kolega rekao, vodili kod poslodavca, pre nego što ode na sud. Od 2001. ide sve na sud. Znači, čim ste nečim nezadovoljni, tužba, i onda smo došli do ovog ludila koji ima. Dakle, ideja je da se postupci spreče, jer ne odgovara nikome da završi na sudu, zaista. Čak ni danas kompanija u Srbiji neće na sudu. Dajte da rešimo to unutar, ako nađemo rešenje, ako imamo neko smisleno rešenje. Naravno, ako imate bakatog direktora, koga je baš briga i možda radi šta hoće, ali ne verujem da je to većinski primjer. Verujem samo da zaposleni iz neznanja često pristaju na nešto što ne bi trebalo i onda prave praksu da se nešto izobičaje i da onda naredni dobije istu tu bolu. I onda kaže, pa evo Mirko je potpisao, to je legitimno. Ali nije legitimno. E da bi neko to znao šta se radi, morate da pričate. Znači mora ta informacija do nekog da dođe. Tražite savjet. Znači nemojte da se stidite traženja savjeta, dokle god tražite savjet od dobrih ljudi, da tako kažem. Nemojte od svakog tražite savjet. Ima nas razmi što bi rekli. Ali ako ste imate poverenje u nekog, onda tražite savjet. I nemojte da radite ništa na svoju ruku. Ljudi potpisuju ugovore da ne pročitaju tekst. Verujte. I onda kaže, jo, šta sam, ja potpisam. Što ste potpisao? Šta sad ja radim? Znači, nemojte se zaletati. I tu sindikat treba da je odigra tu ulogu, pomoći. Dakle, da bude informisan, da zna šta se, da savjetuje članstvo. Da kaže, ovo je dobro, ovo nije dobro, ovo radi, ovo nemoj. Dakle, i tako opravdavate postojanje koje nije samo tužba i kad dođe do suda, nego svakodnevno. Tako da to je samo jedna napomena, jer sve više takvih zahteva svuda gori. Pazite, ne samo zdravstvo, prosveta, haos. Znači, kultura, socijalna zaštita, taj deo javnog sektora, svuda je potreba za mišljenjem, savjetovanjem, šta činiti i tako dalje. Ali nemojte da mislite da je lako skupiti 12.000 ljudi, to svi treba da su toga svesni. Kad dođe do toga, vi ste sad svi ratoborni. Dobro, kad ćemo se vidjeti? Sutra, važno, sutra dođe 5.000. Gde je 7? Šta se desilo s ovih 7? Gde ste? I sad vi vučite za ruku, alo, 7, bilo nas 12, pa nema, sad nas je 5, prek sutra 3. Vidite, tako ide. E, zato Francuzi, ovo što vidite na ulici, znate zašto je to tako? Evo samo i završavam. Zašto oni nemaju najavu štrajka. Oni kad su nesrećni, ne stoju na ulicu i dobro. A kod nas mora se najaviti. Vlasti, kažete, mi hoćemo najavu štrajk za petak, a ovo će sediš skrštenih ruku i čeka vas 12.000 do petka, da tu dođete gde ste se dogovorili. Vidite, to onda pritisak, primuda, ucena, strah i onda toga nema ništa. E, zato se to radi in-house, kroz nekog ko zna ili oni ko ne, ako on to ne zna, pita ono ko zna i to je to. I tako ćete u stvari, mislim, u ovim vremenima opstati. Ako to ne radite, nema smisla ovo što je vaše postojanje. Evo, to bih mislim. I sad, na našu sramotu pred ova dva gospodina, ja ću da vam ispričam i samo da se vratim na ovo licemerstvo. Mene je sramota što će oni ovo čuti, ali i opet ću reći sledeće. Dakle, ogroman i najveći broj glavnih sestara su sjajni ljudi. Najbolji među nama. Ogroman broj. Slušajte bizarnost koju smo mi kao sindikat doživjeli. Nas je kontaktiralo 12 nekih koleginica koje na najbrutalniji način ugrožava njihova glavna sestra. Kaže, ja sam vaš bog kod Ramper. Ja sam učila školu da ne radim. Drži jezik za zubima, možda bude gore. I one tako navode jedno po jedno i meni raste pritisak jer ja sam emotiva, tako funkcionišem, nemate baš mnogo sreće, ovde treba sedi neko hladnije glave, ali takav je moj mentalni sklop. I ja se bacim na posao, napišem ministarstvo, tražim sastanak, odem na televiziju, kažem sve to. Vlasti se dosete, pa glavna sestra kaže svojima, ajde sad, od svih njih 400 da pokupite potpise podrške mene. I tih 12 potpišu podršku glavne sestre. I epilog toga je, ja sam danas na sudu, mene je tužila glavna sestra za uvredu časti.
Dakle, o čemu mi ovde pričamo? O kakvim zakonima? O kakvim principima? Sa kim ćemo na ulicu? Sa kim ćemo mi, Željko, na ulicu? Nemam ja problem sa tobom, sa Tanjom, sa vama ovde. Vi ste ovde zato što ste svesni. A šta ćemo sa ovima koje dođu da traže pomoć i kad je ona saznala da su tražili pomoć, ajde podrška, potpis podrške, najbolja glavna sestra. Na tome, naša bruka je mnogo veća nego ja kalkulišem da li da iznesem svu našu bruku i sramotu, pogotovo kad imamo ljude poput ova dva profesora, pa odlučim da o tome ćutim. To je mala bruka kakva je bruka univerziteta u Beogradu. A to je, da je, što kažu, ne je žagljeno profesora. A zato ja i kažem, glavno pitanje je da li vi možete individualno, konspirativno, od uva do uva, pokušati ubediti ljude da je rentabilnije, udobnije, dugoročnije biti građanin na nepodanju. Ovde je proizvelo se znanje očekivanja da je podaništvo udobno, komforno, poželjno. To je jedan ogroman medijski projekat koji tu je okej, to je to. I to je bazična vrednostna stvar na kojoj to sve počiva. Ako se to prelomi, onda je to, što kažem, ali ovi koji to rade, rade globalno, mislim sad konkretno u našoj zemlji sindikat zdravstva, je rob, rentabilan, pa ne bi robo vlast, to propao. Razumete? Ljudi ne shvataju da je besplatan rad skuplji od plaćenog rada. Čovjek je napravio disertaciju da su radne akcije najskuplje gradnje puta, nisu baš bila skupe kao sad ovdje su puta iskuplje. Ali su skuplji bile nego da su plaće normalno da profesionalci prave put. Ne da se, ali to je bio društveni projekat da se ljudi zbliže, bratstvo, jedinstvo, pevaju se pesme, odnose i tako da. Ključno je izvršiti obrt da li je građanin poželjno snažni. E to je stup, ostalo je sve izvedeno. Ovde se svaki dan saopštava da je biti podanik, da je udobno, da je komfor. I svaki dan, pa onda kaže nije, pa kako vi doživljate da Univerzitet Beograda preda dovoljno, razumete da niko se ništa ne buri, tako da je. Elita izdala svoj sopstveni narod. To je, mislim, ja ovo što protestujem, ja ne protestujem što se ja gladan, ja sam predemljen. Ja ovo radim principijelno, mislim, stvarno ljudi nema smisla ovo. Nema stvarno ljudi smisla. Mislim, ja imam 72 godine, meni uopšte nije stalo. Ali onda mi međusobno se lažemo, evo sad ti stranci, a kada ljudi. A nemojte ljude ubeđivati da beže iz svoje rođene zemlje, sad sam bio. Prvo, nije tako dobro ni tu ko što mi pričate. Vi dođete u Požarac pa lažete da vam je bolje, nego što jeste. Kao iz Nemačke vozite polovni auto i sad svi voze BMW. Mi strašno mogu, mi smo narod gde prolaze opset. Opset. E u tom smislu ja mislim da vi od to, što kažu, da delujete kapilarno, to bi bio jedan pokret koji bi doveo i do ovoga rešenja. Jer ovo što se radi organizovano, to je atak na hipotalamus. Mislim globalno, mislim samo u Srbiji, globalno što da. Protiv Nemci, bre čoče, zapali se svoj sopstveni ovaj kasom. Mislim stvarno. Ludilo je ovo medijsko, ovo je zaista apokaliptičan je ovo stvar. Ja sam glasna, nema potrebe. Ja sam Biljana Tonić, inače predsednik osnovne organizacije Klinički centar Niš, čisto za vas. Želim prvo da kažem hvala profesorima što su nam na jedan jednostavan i pre svega zanimljiv način približili nešto što nama nije tako blisko, ali nije ni strano, te tvrde nauke, kako ih je profesor Zec nazvao, ali mislim da smo svi negde svesni u kakvom sistemu živimo
i da ne bismo svi bili danas Mirko, a sutra Slavko, ja bih voljela da danas ovog skupa odemo sa nekim konkretnim zaključcima ili informacijama, a to je ujedno i pitanje. Šta bi bili mehanizmi borbe za pojedinca, odnosno člana, pitanje za profesora Lazarevića, jer znamo da veliko članstvo znači veliku snagu, a možda i moć, što ste delimično odgovorili u ovom sada zadnjem izlaganju, i šta bi bili mehanizmi borbe sa državom, sa ekonomske strane, pitanje za profesora Zeca, kako bi popravili naš lični status, status zaposlenih, odnosno profesije. Hvala. Dobro, slažem se, već sam negde pokušao potpuno nesvesno odgovorio na ovo vaše pitanje, bilo je u vezi jedne drugog pitanja, ali kažem, mislim da treba da istrajavate i ovome što je profesor Zec rekao, dakle u tom nekom kapilarnom delovanju, delovanju u okviru organizacije, odnosno poslodavca i uz podršku, dakle ja ponavljam, sindikati moraju da se profesionalizuju, to je ključ. Znate koliko puta ja sam eto imao i miritelj i arbitar, već znate šta sve, nije bitno. Ali dođu na pregovore sindikati koji veze nemaju s pravom. Znači oni nisu pročitali zakon, ne znaju kako se zove, oni hoće da pregovaraju o zaključenju kolektivnog ugovora. Ne može tako. Znači današnje vreme je i zaista i u tom delu drugačije. Cenim svačiju profesiju. Ali kad govorimo o pravnim pitanjima, vi pomažete zaposlenima u ostvarivanju njihovih prava, morate da ih znate, ako ne vi, onda da znate onoga ko ih zna. I onda se tako stvara loš imidž sindikata koji vuče poreklo iz prošlosti. To su te polutke, konzerve i tako dalje. Ne, današnja uloga sindikata je profesionalna. Sindikat mora da bude profesionalan. Dakle, da bude okružen, ako treba, i ekonomistima, i pravnicima, i kancelarijama, i zastupnicima. I vidite, onda se vaša percepcija, u stvari, poslodavac vas drugačije posmatra. Kaže, čekaj, iz ovog sindikata su advokatske kancelarije, ovde će mi šalju advokati dopise, popet će mi se na glavu, bit će u problemu, no stvarno ću u medijima, da vam odmah kažem, nema danas suda. Danas su mediji suda. Kad nekoga bacite, što kažu danas, u mediji, to je mnogo nezgodna stvar. Mnogo opasnija kazna od suda. Sud donese presudu, verujte, niko ne zna da je presudio osim onog na koga se odnosi. Znači, tužilac i tuženi znaju za presudu. Ali kad krene da se češlja po društvenim mrežama, to su mediji. Društvene mreže su jači mediji od televizije. Pre dobiju informaciju, pre raspolažu informacijom i mnogo su osetljivi na njih. Pa onda nađete način da prosto ostvarite neki interes kroz argumentovanu raspravu, onda nije sve jedno. Jer dok to ne uradite, doživljavat će sindikat kao nekad, pre 40 godina. To vreme je odavno prošlo. Nije to. Znači, profesionalizacija sindikata, na nekih saradnje sa timovima, da li akademskom zajednicom, da li advokatskim kancelarijama, da li konsultantskim kućama, shvatam, nešto i košta, ali nešto i ne košta. Evo, Radice, ja dugo sarađujemo, zaista, ja sam uvek rekao, zadovoljstvo mi je da sarađujem s vašim sindikatom. Bilo koja pomoć da je potrebna, bilo kada, pišite, pitajte. U ja nešto ne znam, dešava se apsolutno, pošto je materija takva da je ovo zdravstvo, to je jedna posebna oblast, posebna grana. Ima ko zna, ili nas ćemo neko ko zna. Pa onda na taj način ćete uspeti da opet podignete neki rejting, jel, i ugled. Jer što više ima oni koji ste zaštitili, to vam rejting raste. To je tako, to bi trebalo da neki aksion. Što više imate uspeha u tužbama, na sudu ili ovako, to vam raste reći. I to negde mora da se pokaže na kraju. To mora da se pokaže. Tako da kažem, mislim da okolnosti i dalje tvrdim da vam nisu naklonjene, ali vas mogu motivisati da budete bolji i da imate, kažem, prosto da razmišljate drugačije kada delujete. I da uvek pitate, da ne puštate ljude da potpisuju neke gluposti ako ne treba. Da ih ne uvodite, ali šta se onda dešava i ponavljaju? Znači onda se stvari iz običaja, pogotovo kod direktora domova zdravlja koji ne mislim da su, da se razume uopšte u pravo, da je Bože da ima tamo ljudi koji nešto čita u ruku na srce, što se pravi na ovo tiče. I onda kad im to prođe jednom, dva put, kažemo idemo dalje i samo cekaj. E tu je problem. Dakle, vi ste ta brana prva koja treba da alarmira kad nešto nije u skladu sa zakonom, kad nešto treba se promeni, kad osetite da se radi o nekoj zloupotrebi, pitajte. Pa
se napiše dopis, pa se napiše obaveštenje, pa se onda nađe način, mehanizam kako da se ispliva iz te situacije. Ali nemojte puštati nezakonite prakse. To što ljudi misle, dobro, malo je, nema veze. Ne, to sve napravi običaj. Onda običaj ima snagu zakona, verujte, kod nas. Mi to zovemo, kažemo, izobičajlost. A to je ponašanje direktora, recimo, u vašem ajde, domu zdravlja, koje je na običajnom pravu zasnovano, ne na zakonu. I to je praksa, mi to onda zovemo stečeno pravo. To je praksa koja se onda ponavlja i ponavlja i ponavlja i niko se više i ne pita pa je li ovo po zakonu ili nije. Kaže, mi ovako radimo naknadu za 10 godina. Bilo je jedan primjer, nisu plaćali naknadu troškova prevoza u jednoj opštini 6 godina ljudi. I ljudi misli tako treba. Kaže, što? Pa imamo blizu posle 4 stanice u tom. Čekajte, gde je tamo? I šta se desi, dobio na sudu, ali samo za posljednje 3 godine. Zato što takav je zakon. Zastarelo. Znači, one 3 je zastarelo, ove 3 ste dobro. Da ne bi dolazilo do toga, kažem, bolje je pitati ako ima zlostavljanja, ako ima mobinga, ako ima neka, znači tu postoje načine kako se to rešava. Ali nemojte pustiti praksu, nemojte pustiti. Nemojte reći, nervozan direktor, malo se drao danas na mene, pa sutra, pa prekosiš i tako, i tako, i tako. E vidite, to se zove izobičajavanje prava. Mi imamo zakone koji to regulišu, ali ljudi to puste. Kažu, vada mi to na levu nogu nervozan danas, bit će bolje sledeće. To neće. E tu reagujete. Tu reagujete i onda se stvari odmah u startu seku. A kad odu na sud, to je gotovo. To onda već kažem u nekoj proceduri i tu ste onda s advokatima, advokati lepo ste ih opisali, oni vole malo da se sude, da odlože, da dođu, a ovaj nije došao i tako. Eto. Hvala vam se. Opet je jedno prvo filozofsko pitanje. Sve ja malo radim. Najbolje su oni sistemi gde je iz običaja nastalo pravo. To je engleski, anglosaksonski sistem je da ti nešto se dešava godinama i tako dalje, pa dešava su pravo. Zašto je Hyde Park, recimo, postao pojem? Pa zbog dve stvari. Jedan je što ima tu stolica, jer tako na koju kad se ti popriš možda govoriš šta hoćeš. To je, znači, ti imaš mogućnost, mnogo ljudi to sluša, da ti dopreš do javnosti. Drugo je, zašto u Hyde Parku nisu staze obeležene i može da se u Hyde Park da se šeta po travi, da se vode psi i tako da. To se sve nalazi u Velikoj Britaniji, koja vlada sve. Zato što tako ti dobiješ institucije koje se poštuju. Da smo mi sami već slobodno dogovorili se i onda to funkcioniš. Zašto kad se napravi naselje u Beogradu pa da asfaltira stazu, narod ide po preku? Mesto prvo da čekamo da narod ulazi stazu, pa da onda, što kažu, ovaj kontinentalni sistem koji mi preferimo, to se propiše unapred. To je kontinentalno pravo. Pa je Šembrunje park takav da se orežuje da konjski rep ne može da izađe malo gori zelenima. To je potpuno sad drugi pristup. Nego ja mislim zaista da je pitanje ovo i da je na nivou ovo što prosto govori, to je sve točno i tako dalje. Praktično treba delati. Ali ovdje će ljudi postavlja pitanje. Da li uopšte? I kažete, kad ode na sud, gotovo je. Pa kad ode na sud, tamo se tek rešava da ništa ne bude rešeno. Procesi traju 1000 godina. Tužioci ne podnose, džabe tebi zakon, bre. Zakona nema. Razumeš? Što je suština? Zakona ima samo skupštine su plasa, to se ništa ne provodi. 1000 godina možda traje. I test je naše spremnosti za pravo, ove dve nesretne koji su našle to sve skupa i tako dalje. I šta se desilo, nije ništa desilo. Oni hoće da podnesu tužbu, ovi ne daju. Ali treba, ima, te mreže su relativno moćne, treba to filovati sa besmislima, širiti se prema drugim, tražiti saveznike osnovnih škola, tražiti jednu mrežu koja je najjednostavna, inako svi klikću i googlaju nešto komentarišu bez veze.
ili recimo da organizujete jedan chatbot, sestra traži brata svoga. Ja sam logiciram kako bi ja da se uopšte bavim. Šalim se, vi morate postati prepoznatljivi to. Kad ide se ovu praktiču, naravno da je to. To su bili nemački sindikati koji su moćni financijski, tako da je zakon podržao. To je anglosaksonski princip da ti ne smiješ pregovarati, ne da ovo. Ovo je usvojeno anglosaksonsko pravo kreirano kao zverinja. Ovdje je on rekao, kad dođeš ti ovdje, možda loviš koliko hoćeš i mlade i stare, da pucaš, razumiješ? Mi smo odnesli naše zakonodavstvo prema filozofiji anglosaksonskog sveta gdje nema nikakve tradicije. Tradicija je ovdje da ja tebe maltretiram. To je tradicija, da sam ja, otišli su turske age, sad je došla sestra koja je ko turski aga se poraža. To je naša tradicija. I to je problem. Ja mislim da nema rješenja bez, što kažu, vraćanja na bazična stvar. To vam isto stvar. Ko kad vi pokušate da sanirate propalu kuću. Krećiš je svake godine na tome. Ako temelj nema, ako nisu načela tu se ništa, tu samo je farbanje lagarija. To je zamazivanje oči. I kao društvena, i na kraju društva, ta koja tako rade, prolaze kao turski zemljotres. Tako da, i to se desilo Rusima, to se desilo sa komunizmom i kamen na kamen. Razumete? Mi moramo se vratiti da delujete kroz te mreže da kažete dostojanstvo javnog sudnika, to nije samo plata. Dostojanstvo znanja, dostojanstvo, gdje god vidite da nekog dao primjera svaka druga prijem u javni sektor je sporan. Potražite savjetnike sa opštinom i tako da. Oni vas guraju to, guraju vas prvo da ne dostavite deo kolača i nije problem. Vi ćete pare rešiti, vas neće biti. Vaša služba će imati šansu. Ja sam govorio ovim fakultetima za menadžment. Pa vi rekao, ne možete, vi ste potpuni ludaci. Vi prodjelite ste stanovništvo, vi ste diplomirani što ima stanovnika. Sad imaš kome davati. Pa sam predložio Kariću i drugim, rekao, ja ti daj inovaciju. Svi ste dobili doktorate, sad da kupuješ za potomke, za unuke. Daj mi 7 doktorata za te i te klase. Pa onda ne možeš potvrditi koliko će biti unuka, ne znaš imena i tako dalje, ali možeš za pretke. Daj za Jenićija, daj za ovoga. Razumete? I šta si došao do tebi, sad ima više doktora, ali nema za vodokotlic, tu on je čeka keramičar, ovaj otišao promenio zanimanje, sad ovo 30 evra kvadrat stavljanje pločice. Razumite, besmisao, medicina, vi ćete rešiti to pitanje zato što će tu delovati ponuda i traži i što vas Evropa traži. Ali objektivno, druge javne službe su mora se biti da bude jedan od dostojanstva javnog službenika. Ništa ti mene ne plaćaš. Ti plaćaš moju uslugu. Ako ti ne trebaju zubi, nemoj da dolaze. Hipotetično. Mora se na neki način, ne da bude kukumavčenje. Razumijem? Ja se ovim taj kuljom kažem, šta sad ti mene plaćaš? Ko si ti da mene plaćaš? Ti nećeš ništa da platiš. Ne da platiš porez na dobit. A ja plaćam 60% pa plus 15% na honorare koji su preko limite. Ja plaćam. Porezki obveznik. Ja sam bio sedim taj kuljom i kažem, kakav profesor, ne treba meni titul. Imao sam porezki obveznik. A ti nisi. Sam Čedo Jovanovića mu odao po malo dete. Čedo Jovanović na RTS-u sam ja šmogu da dođem. Kako ti porezki jedan plaćam? Niko. Nina što. A ja plaćam. I na rad, i na dohodak, i na platu, i sve. I u tom smislu da vidiš što kaže svoj proces, učinite na neki način širom stvari, ne lično stvari vas kao grupe. Tu vas oni guraju u to i da vas još zavade. Ja bar tako gledam kako vi vladaju. Ali ja da šta znam, ja bi vladao, neću ovako sedio pripisati. Nije bez veze. Proletelo je 3 sata, verovali ili ne. Mi smo ovdje rezervisali 12 do 3, pa da ne bi ušli ovdje da nas disciplinuju. Pretpostavljam da bi pitanja bilo milion.
Ovo je, bit će prilike, profesori će biti naši gosti na našoj redovnoj skupštini. U Kladovu sve dane, tako da ćemo koncipirati to da bude kvalitetno. Ove, a profesor, Bojan je se već izjasnio, profesor Zec će kad ode kući malo sve ovo obraditi u svom odluku, pa će zaključiti da li ima smisla da troši vreme na nas ili... Ja se izvinjam, ja nisam mislio to tako, nego prosto je tužo, ja imam ovaj, ja, meni je nije, ovo je sve rešeno. Ovde je problem što je propašteno ovo, to je propašteno izbistenje. Ovo mi ćemo tu trajati i dotrajati ovako i onako, ali ovo je pre jedno civilizacijsko pitanje, ja sam zato nesrećan, no nećete imati ko sa raftirom. Pa i mi smo zabrinuti za budućnost. Ovi ste lepa žena, ba će to opojati, ali ko će mene mene? Nećemo se ništa, hvala vam, zašto hvala vam, ovo je bilo ostalo, pa se vidimo i čujemo. Evo se sada sa vašim uspustom. Hvala. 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 H